Dobar dan, dragi gledalci i još draže gledateljke i dobrodošli u još jednu u vašu omiljenu, a i našu omiljenu emisiju Posle ručka. Današnja tema je poštujemo li starije? Ja znam da vi svi poštujete, a i ja starije, samo ćemo malo da razradimo to. A vodit će vas kroz ovaj program gospođa Dragana Mandić, ova lepa gospođa s moje desne strane. Moje ime je Đorđe Kortina. Još jedan put dobrodošli i hvala je vama gosti, a sad će Dragana predstavi gosti. Tako je. Današnja tema je veoma interesantna i nešto o čemu treba da se govori. Sa moje desne strane, gospodin Radoslav Milovanović, Udruženje domova za stare, inače diplomirani ekonomista. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. I karatist. Treći dan, crni pojas, treći dan, ništa nisam ja. Šalim se, nisam karatista, ali je dobro šalim. Niste karatista, e. Takođe, gospođa Nadežda Satarić, Udruženje građana EMITI, inače socijalna radnica i magistar socijalne politike. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svima koji nas sada gledaju. Sa moje leve strane, Sanja Ćulibrk, inače novinar i na televiziji, jel tako, i voditelj. Tako je, tako je. Dobar dan i u moje ime i hvala što ste me zvali. Tako je. I tu je takođe sa nama advokatica, to je advokat, kako ona voli da kaže, Kristina Pavlović. Dobar dan, Kristina, i dobro nam došli. Hvala vam svima što ste došli da govorimo na ovu veoma značajnu temu. Ja bih ovu temu otvorila jednom anketom koju mi uvek pripremimo za vas, dakle naši reporteri, a pitanje ove dakle, današnje teme je poštujete li starije, pa da vidimo šta su rekli građani. Da li poštujete starije, da li mislite da postoji danas poštovanje? Naravno. Mislim, današnje vreme možda i ne toliko. Ali neki ljudi koji su vezani za svoje roditelje, za bake, deke, mislim da da, ima i obzira i prema drugima. Zavisi od slučaja do slučaja, pretpostavljam uglavnom da toga nema. Iz mnogih razloga sada nabrajati sve mislim da bi bilo suvišno. Da li vi poštujete starije od sebe? Pa nažalost roditelje nemam već 20 godina, ove ostale svakako, jer ih mnogo volim. Pa današnja omladina ne poštuje starije. Mi smo ona zadnja generacija, čini mi se, koja je poštovala starije ljude. Pa sad sve zavisi. I ima i nema poštovanja. Mogli smo da čujemo da su mišljenja i tekako podeljena, ali negde svi znamo da je poštovanje starijih nešto što je nužno i danas i što je uvek i bilo. Ja bih krenula, dakle, od Kristina, od vas. Gde se negde, ajde kažemo, izgubilo, načelno rečeno, poštovanje prema starijima i da li se razlikuje nekako kako je bilo ranije i kako je to danas? Pa ja prvo moram malo da se našalim, pošto sam i ja već u odnosu na mnoge i mene u mojim godinama sad doživljavaju kao stariju, pošto su ti neki ovako kulturološki pogledi na to šta je staro, šta je mlado vremenom promenjeni. E sad, da li su promenjeni da su granice mladosti, tako kažemo, spuštene ili su podignute, to je sad veliko pitanje, pošto sa jedne strane moje dete čak šali, pošto moje dete ima 10 godina, kaže za mene u 45 da sam starija, pa sam ja htela da se našli da su svi ovde već stariji, sem Sanje i vas, ja stvarno ne znam koliko imate godina. 40. Ali, tako, znači onda ste i vi u toj mladoj kategoriji. I ja sam u mladoj kategoriji. Što mi ne dozvoljavate, molim vas. Izvinjavam se. Sad sam htela taj deo da istaknem, da opet sa druge strane sad se pojavljaju neke kroz medije neki stavovi, sad su to stavovi naučnika ili su stavovi tako između ljudi, da je mladost u stvari do 65. A čak ja sam bila jednom ovde gost u emisiji gde smo pričali o zrelosti, znači ličnosti i o zrelosti karaktera, gde je sad stav psihologije, bili su tada gosti psiholozi, da otprilike da je čovek, znači, kao pojedinac zreo tek sa 30-32 godine i da je čak preporuka da se pre tih godina ne donose nikakve bitnije odluke. Tako da to ko je stariji, ko je mlađe, to se sve menja. Znači, na način na koji je postavljeno pitanje i sprovedena anketa, misli se naravno na bake i deke. E sad i to vam je malo problem, kome reći bake i deke. Moje mami, znači, do skora i sad verovatno to više ne govorimo, da kažete da je ona stara ili nešto, ona bi se naljutila. I ja imam koleginice koje su već u penziji, ali još uvek rade, da su odlični advokati, da su pune energije, da su dinamične, da i dalje postižu uspehe, da izgledaju fenomenalno i zdrave su, naravno, paze na svoje zdravlje, što je najbitnije. I tako da, da li poštujem ili ne, da li se promenilo? Pa ja mislim da se ništa, da prosto poštovanje, ako je iskreno,
Znači, tu nema šta da se promeni. Znači, to prosto ide iz vas, iz ljubavi prema nekome, iz odnosa prema nekome. A postoji ono poštovanje koje je onako formalno, koje ste dužni da iskazujete. I ja mislim da to još uvek postoji, da. I mislim da još uvek i moje generacije uče decu i da treba poštovati i da ne treba omalovažavati i da treba pomoći. A kako bi Sanja, na primjer, odgovorila na to pitanje iz ugla, da kažem, jedne mlade osobe? Relativno mlade. Da, ali i gledanja svojih negde, svoje generacije i mlađih malo. Da li se promenilo po vašem mišljenju? Meni je jako interesantno zapravo u ovoj anketi, ako se ne varam, odgovor je prvi bio da ja poštujem starije, a drugi ne poštuju. Upravo to, zato sam rekla da je podeljeno. Da. Mislim da, ne znam tačno, evo sada slušam i nju kako govori zapravo o svemu tome gde je problem. Ja se odlično sećam da uvek i dan danas govorimo sve ide iz porodice. Nas su i babe i deda i mama i tata učili da moramo svakom komšiji da se javimo. Ne možemo da prođemo pored nekoga, barem da mahnemo ili u saobraćaju ili od malena. Sanja, onda priznite koliko imate godine. 35. Onda su vaši roditelji super svakim čast. Ja sam mislio da to ispod 45 niko nije nikom. Stvarno? Tako, da, zaista. Nisam skoro to čuo. Meni je to potpuno prirodno i normalno bilo i zaista verujem da ide sve iz porodice, iz kuće i mi smo tako učeni. Ja se oduševim kad vidim ove klince, kad kažu dobar dan teto. Ja kažem jao, kakva teta, ali nema veze, lepo je da se jave. Mislim da sve to zavisi, da je sve individualno, ali da li manjka malo poštovanja, da. E sad, ko je tu kriv? Da li ta porodica ili društvo? Ili miks? Ja bih rekao, ako osnovne pojmove o nečemu dobijamo iz porodice, ako mi mladi ne poštujemo starije, to znači da negde pukla ta veza između naših roditelja i nas. Ja mislim da starije bi morali da poštujemo. Naravno, ja nisam da ih slepo slušamo, ali da ih poštujemo, da vodimo računa o njima, jer to su naši dragi preci koji su nama učinili život lepšim, lakšim i tako dalje. Ali izuzev toga da ne zaboravimo i komšiluk. Ja u mom komšiluku imam divne ljude sa kojima i pijem kafu i uživam da pričam i mnogo toga mogu i mudrog da čujem od njih i verujte mi na reč, sa mojom teta Dušakom i Čikalukom nekada radije popijem kafu nego možda sa nekim mlađim. A uzimate li vi obzir savete tih starijih vaših komšinica i komšija? Da, da, da. Bespogovorno ili ipak nekad razmislim? Ne, pa dobro, razmislim, ali kada su njih dvoje konkretno... Znači, autoritet godina nije dovoljan, moramo ipak da razmislimo. Pa dobro, ali nije dovoljan samo autoritet godina. Da, nije stvar samo godina. Stvari i to ko je ta osoba, šta je postigla, kakva su iskustva. Recimo, ja od mojih starijih kolega veoma rado uzmem u obzir ono što kažu, pogotovo ako je vezano, ako je profesionalni neki savjet ili neka kritika ili neki komentar. To ne znači da smatram da su uvek u pravu, ali poslušam. Poslušam naravno i od mlađih, nekad i mlađi i moje dete nekad ima neke i tekako da mi iznenadi zrelošću. Većina starijih, bez obzira na kvalifikacije i znanje, misli da već ta činjenica što su stariji daje im apsolutni autoritet, pa mi mlađi moramo da ih slušamo. Mi mlađi, Đorđe, tako. Ja bih pitala, gospođo Satarić, vi kao stručnjak i kao socijalni radnik, neko ko je radio i u staračkom domu i ko dosta poznaje ovu materiju, šta kažete, koliko mi zapravo razumemo starije osobe? Odgovorit ću li na ovo pitanje, ali dozvolit ćete mi da i ja odgovorim na pitanje koje ste postavili gošćama i da prokomentarišem anketu. Može. Anketa me uopšte ne iznenađuje. To je zapravo tako. To je odraz onoga gde smo mi danas. Polarizowana situacija. Kod nas je po svakom pitanju koje god postavite, bit će sličan odgovor. Što su rekle koleginice, sve potiče iz porodice. Apsolutno se slažem. Ali ono na što ja želim da skrenem pažnju, to je da mi danas forsiramo kult mladosti. To nije situacija samo u našem društvu u Srbiji. To je globalno. To je inače globalna situacija. Trend je da ono što brže, što jače, što mlađe, što lepše i sve, svi bismo želeli i svi bi želeli da žive sto duže, ali da to negde stane.
čak više ni 40, i to je, kad kažu 40 godina, o, pusti, to je već, nego negde ako može na 35, to je najbolje, ali da se živi jako dugo. E, to ne može. Što se tiče poštovanja... I razumevanja. I razumevanja starijih. Dakle, definitivno sve vam polazi iz porodice. Ako je dobar temelj i ako u porodici imate ono dobro vaspitanje i negovanje kulta poštovanja, starijih poštovanja i odrastanja uz baku i u deku, to posle ne može da se izmeni ili malo može da se modifikuje u društvu. Tamo gde ne odrastaju deca uz baku i deku, gde nemaju kontakte česte sa njima, gde im se samo priča, nije dovoljna priča, treba iskustveno. Ali ono što mi treba da znamo, to je da i mi koji smo ušli već u te godine, godine starijih, da, to danas jeste po zvaničnim tim 65 i više godina za koga kažu da ima, on spada u tu grupaciju, ali se i to pomera. Radni staž se u mnogim evropskim zemljama pomera i na 70 godina ide, a samim tim, dakle, još uvek si radno sposoban. Dakle, mi moramo koji smo u toj grupaciji da i mi vodimo računa i da poštujemo one koji su ispred nas i sredovečne, jer nam oni zarađuju za naše penzije koje aktuelno primamo, da poštujemo mlađe i da uvažavamo njihovo znanje i da koristimo i mi resurse i blagodeti koji nam oni nose, onda će i oni imati više poštovanja prema nama. Ako smo mi namćori, ako mi ne možemo da gledamo nikoga, ne znam ni ja, ili ga popreko gledamo, ako uđemo u autobus, pa se durimo što sedi mlada osoba i stavila je one slušalice i gleda već kroz prozor ili čita na mobilnom telefonu, a mi ćemo da joj džangrizamo što ne ustane. Daj zamislimo se, recimo, da možda ima i ona neki trenutno problem ili već pa je morala da sedne. Nemojmo odmah biti negativni. Dakle, hoću da kažem, treba da postoji uvažavanje i poštovanje. Uzajemno. Uzajemno. Tako je. Gospodine Milovanoviću, kažite mi, na primjer, zbog čega najčešće ljudi dovode starije osobe u staračke domove? Moram prvo da odgovorim na pitanje da li poštuju stare, s obzirom da li mi mlađi poštujemo stare. S obzirom da ja dolazim iz sistema socijalne zaštite, mi koji smo zaposleni u tom sistemu, mi da ne poštujemo stare ne bi se bavili tim poslom. Svako ko ima veze, bilo kakve veze sa starima, prevashodno i osnovno moramo da ih poštujemo. Možemo da ih manje više i volimo, ali da ih poštujemo i cenimo, mislim da je to kruna svega. A zašto se dovode? Da li je to uvek slučaj da zaposleni u tim socijalnim ustanovama poštuju starije? Da vam kažem, ne bih se bavio nekada pojedinačnim nekim događajima iz prošlosti, gde, ne znam, eto, pre par godina je bilo neko, baš smo Nadeža, Draga i ja, bili gosti u to vreme često, na Kosovu je bilo neko nasilje, neke... Da, a ono Kosovo nam starica što su i šamarali. Da, u domu, pa je neka tamo negovateljica nešto izvršila neko nasilje. Ali dobro, oni su sutradan uhapšene, stvarno, deca su polukla. Ali to je pojedinačni slučaj. Vi, ako imate na desetine hiljada zaposlenih u tom sistemu, pa, mislim, mora da bude jedan malo blesan. Da li ste sigurni o to što pričate? Slučajno su i meni majka i otac bili u domovima. I moja majka imala jako veliki problem, iako je imala 96 godina, savršen mozak, preživjela je svašta, između ostalog i Auschwitz, što su se tamo njoj obraćali svi sa babo. A ona je tražila i govorila im, ja nisam baba, ja sam gospođa. Da li je to taj termin baba i deda uvredljiv, ili bi ipak trebalo da se starijim ljudima obraćamo sa gospođo i gospodinom? Pa dobro da vam kažem, nekad smo bili drugovi. Danas nismo drugovi i drugarice, danas smo svi gospoda. Ali to je ono što sam ja rekla, malo pre, spominjući, eto moju porodicu. Moja ima, da su sreće da su živi i zdravi i veseli koji što su do sada i pokretni i da lepo žive. Jezda nama, mlađim generacijama, nekad nam onako baš, što kažete, malo nas opterete sa nekim pričama i tako sa svime. Ali isto tako, recimo, mojim tetkama, mojim mami, da neko kaže baba, ona se ne osjeća tako. Ona je zdrava, pokretna, gospođa živi. Neko traži da mu ne persirate, neko traži da mu se persira. Nekom odgovara ovo, nekom ne odgovara ono. Ima baka koja bi
koliko puta pitala, ali bi mogla ja s onim dekom da budem u sobi. Druga, ne, sobe su, ne mogu biti miksovane. Sa druge strane, evo Sanja će to znati s obzirom iz njene profesije i iz njene komunikacije sa klijentima. Imam jednu poznatu pevačicu, u stvari našu najpoznatiju, koja je poslala rano baka i sad imaju oni klipovi kad je neko pozove, kaže bako, ona kaže ne, nisam ja baka, ne zove me baka, zove me po imenu. I to je isto po meni skroz ok. Moja čerka svoju baku zove bako i bakice i to je što je njena baka. Mi imamo samo uključenje, pa ćemo da nastavimo priču, gospodine. Dobar dan, ko je sa nama? Pa ja sam zvala već, samo čekam već. Halo? Dobar dan. Izvolite, hvala na strpljenju. Ja sam čekao da sad htio sam samo da pitam jedno dve, tri reči. Kažite. Ja sam otac. Imam 70 godina za neki dan punim. Za mene najčistije mi se to nekako mi smo pretrčali sebe kao nacija. Što se tiče svemu, mi se sad pitamo to, ono kaže, ne lečite uzrok, nego tek posle. Osnovna ćelija našeg društva je kuća. Kuću smo izgubili. Izgubili smo je onaj krug životni koji moramo da pređemo, mora svaki da prođe taj krug. Ako si udario dijagonalu, da pređeš kroz dijagonalu krug, ne valja. Ne valja. Deca se ne rađaju naopako. Decu mi vaspitavamo naopako. Mm-hmm. Jel imate neko pitanje? I najcrnije što se desilo u našem društvu, to je ova generacija posle ovih... Posle svega ovo što smo preživali, ja sam radio u brodogradilištu, bio sam i predsjednik omladine i sve, i ja i dan danas poštujem kad uđem, ne da je dobar dan. Kad ulazi starija osoba, ustaneš. Samo da ispričam jedan štosal, to je životni štosal. Kažu, ulazi starija žena u autobus, tramvaj. Sve sjede mladi. I ona kaže, ju Bože, ja kad sam bila mlađa, toliko je kavaljera bilo, to je bilo čudo. Tako ustane je, neki mali balavac. Neki balavac, baba kaže, bilo je kavaljera u njenom mlade dane kad je ona bila jedna mlađa. A kažete nam, da li se to promenilo danas? A ovo danas, sam trenutak, da završim. A ovo danas kaže, ja ne znam šta je. Tek ustaje neki mali balavac i kaže, pa znaš, bako, kaže, i danas imam, kaže, kavaljera, ali nema mesta. E, to ću da vam kažem, ja sam kažem da sam prošao dosta toga, dok smo mi kao mlađi nisam ni za to bio. Da ustajemo, znaš, da šipka radila, protiv sam svake tuče i svega. I protiv toga da decu zlostavljamo ako su nemirna. Deca nisu nemirna, oni imaju višak energije. I treba biti pametan da dete tu se uzme ta energija. Mladi roditelji, ja imam sad i čerku i sina. Oni stavaju djecu nekim dranjem. Svi viču. Kaže, čero, šta je to što vičete? Doktor nauka. Hvala vam veoma na ovom uključenju. Zaista, eto, čuli smo jedno mišljenje od našeg gledalca. Evo, da se, hoćete da prokomentarišete prvo ili da se vratimo na šta smo počeli? Pa ja mogu da odgovorim na prethodno pitanje. Zašto ljudi dolaze u dom za stare? Pa... Dolaze zato što su sami, dosta često, i zato što su izrazili volju da budu u nekom domskom smeštaju. Dom ili kuća, kuća ili dom, tu se živi i dolazi da se živi i da se produži život. I ne dolazi se da se tu umre. E, to je jako značajno naglasiti, da. To je toliko velika predrasuda kod ljudi, jao, da me šalješ u dom da umrem. Pa mislim, dom treba da omogući možda i nastavak življenja u kućnim uslovima, ako je neko u trenutku odgovarajućem pao psihofizički, možda ima neku operaciju, možda ima neko duže bolničko lečenje, možda ima neki pad, pa mu treba neka primarna zdravstvena zaštita, a bolnice ne mogu baš da se bave sa tolikim brojem pacijentima, pogotovo ne onim lakšim, pa neko dođe na mesec, dva, tri, šest meseci, pa se rehabilituje, pa se vrati u kućne uslove. Ne treba imati predrasudu i smatrati, to je zadnja stanica. Tako je. Ako se i na vreme dođe, ako se na vreme dođe kada je nekom potrebna pomoć, ta pomoć će biti svrsishodna.
A s obzirom da sada ima domova toliko dobrih i toliko dobro organizovanih sa pregršt stručnog osoblja, koje je za preduslov svog rada i bitisanje u toj ustanovi imalo za obavezu ispunjenje raznih obaveza po pitanju i škola i diploma i uslova i ordinacija i rehabilitacija i svašta nešto. I kad se to uzme u jedan kompleks usluga, kada se adekvatno pruži nekom korisniku, taj korisnik se vraća u funkcionalne uslove i posle toga može vrlo lako da se vrati u kućnu uslovu. Tako je. Što da ne. A koliko mi slučajeva znate? Nadeš da je htjela samo da se nadoveže. Ja moram da kažem da je jako veliki broj. Ja ću da se nadovežem na gospodina i da kažem, u vreme kada sam ja radila u domovima, a radila sam 25 godina, 25 godina svako jutro od 7 do 3 i provodila sa korisnicima jer sam radila kao socijalna radnica. Zašto se u to vreme dolazilo u domove? U domove se dolazilo po svojoj volji i po svom izboru i sljedećih razloga. Zato što ostali su sami i da više ne budu sami, da idu u grupu svojih vršnjaka i da nastave neki novi, drugi život i da imaju društvo. To je jedna situacija. Socijalni život. Druga situacija je za one koji nisu uspeli da dobiju stan od svog preduzeća, od firme, tako je bilo u to vreme, da reše stambeno pitanje i onda su oni dobijali garsonjere pri domovima. Imalo ih je i na Karaburmi, pa kasnije 83. na Bežaninskoj kosi, rešenje stambenog pitanja. I to je sasvim legitimno. Uvek je u domovima bilo i stacionara za one kojima je potrebna nega u većoj i manjoj meri, a koju nisu mogli da im obezbede srodnici u kućnim uslovima. Bilo da ne žive sa njima ili čak i ako žive, ali da su zauzeti svojim poslovima, dakle zbog nege. Ali sve danas, dobrovoljno, sve dobrovoljno. Apsolutno, dobrovoljno. Mislim, dobrovoljnost je, se podrazumeva, dakle, ali ne da su izdržavali da ih neko primorava, da tako kažem, apsolutno, i nagovara. Njihov izbor. Čak i ako nije njihov izbor, ali njihova pristanak da dođu tamo, jer možda on nije razmišljao da će mu to biti rješenje, ali mu je predloženo pa je razmatrao kao opciju. Dakle, sve je to prihvatljivo. Nije prihvatljivo ako dolazi pod prinudom i naravno pričamo o poslovnom sposobu. I da mu to nije želja i da mu to nije volja. Ali složite se da se dešavalo to? Mogu samo jedan, da se dešavalo, da. Da pod prinudom neko dođe u starački dom. Da se ja dobro sećam, da li je u tom periodu bila i ona mogućnost da korisnik usluga doma ne plaća, ali ako ima nekretninu da je ostavi nakon svoje smrti domu ili državi? Kada smo kod nekretnina i bogataša, imamo jedan prilog koji kaže priča o bogatašu, onda ćemo nastaviti ovaj zanimljivi razgovor. Izvolite. Ovaj prilog malo je čudan, tužan, a i realan, ja bih rekao. Prekinuo sam vas, samo vi nastavite. Htela sam samo da pitam, ja koliko se sećam, mislim da sam imala negdje u praksi, da je u tom periodu, a moguće i sada, i postojala i mogućnost da lica koja imaju u svojini nekretninu dođu da budu korisnici doma, ne plaćaju uslugu, ali da se zaključuju ugovor gde oni posle ostavljaju neke varijante. Na stranu zakonitost takvih ugovora, ali meni se čini da sam iz tog ranijeg perioda da je bilo takvih mogućnosti, pošto od moje drugarice mama je radila u domu za stare na Bežani, pa ja sam svoje vremena učestvovala u nekim priredbama koje smo tamo za lica smeštena u dom za Novu godinu organizovali i tako dalje. Mislim da je bila neka takva mogućnost. Od otvaranja doma na Bežani sam bila do 2000. od 83. ali pre toga sam radila na Karaburmi od kraja 75. godine. Ne, nikada nije bilo da ti ustupiš stan, dom se plaćao i znalo se. Nadam su liste čekanja bile ogromne za Bežani. Rade, a da li vi mislite da može da se ide i ovom linijom, što je Kristina pomenula? Postoji zakonski osnov da ako neko ima primanja, neku penziju koja ne može da ispuni punu cenu smeštaja, da ustanova ima pravo da stavi hipoteku na odgovarajuću nepokretnost i da posle eksa određene osobe, to je kad osoba premine, da naslednici ne mogu da koriste stan i da prodaju taj stan ili nepokretnost. Da, ne mogu da prodaju nepokretnost dok ne izmire obaveze. I ako se ide na prodaju odmah u startu, iz bilo kog razloga, prvo se namiruje onaj kome se duguje, to je poveriocu. Ja moram da kažem da to nije praksa u ustanovama privatne
privatnim ustanovama socijalne zaštite, jer je neznanje prisutno. I troškovi veliki, neizvesnost dužine života korisnika. A troškovi veliki jer trebate vi da finansirate ko zna koliko godina nečiji smeštaj i da čekate tu nagomilanu svotu novca. E sad ima ponegde. Ono što je zakonom zabranjeno i zaista je krivično delo je da neko ko radi u ustanovi potpisuje ugovore o doživotnom izdržavanju sa nekim od korisnika. Čak i najbliži srodnici tih zaposlenih ustanova nemaju prava na to. I to je zaista zloupotreba ozbiljna. To su praksi svašta nešto dešava, ali generalno znači, lica, znači svako od nas ima pravo da zaključi u doživotnom izdržavanju, da nam davalac izdržavanja plaća dom, a da zauzvrat nakon naše smrti dobije nekretninu koja je predmet. Ono što je bilo u praksi, što znam slučajeve, to je da su sklapaju ugovore vlasnici stanova o doživotnom izdržavanju sa trećim licima. Tako i onda oni i njima ostavljaju stan ili već prodaju pa da bude neuseljiv ili razne te varijante, ali on onda ima obavezu finansiranja, a ne država. A to treba biti jako oprezan. Eto, to je možda bitno negde napomenuti. A zbog čega? Treba obavezno angažovati nekog i nekog koji je stručan da vam pomoći. Tako je. Šta mogu da budu zamke u tome? Ima puno problema. Dovedu u privatan dom, na primer, plate prva 2-3 meseca neko koji je dobio starateljstvo i dobio doživotno izdržavanje, a onda nestaje. Onda bukvalno ga nema. Čak su znali da napuste zemlju, da ne možete da dođete uopšte. A šta se dešava sa nekretninom u tom slučaju? Pa vidite, znači ugovor kao postojeći, on mora ili da se raskine ili na zahtev primaoca izdržavanja ili posle naslednici pod određenim uslovima. Međutim, tu kod neispunjavanja obaveza iz ugovora o doživotnom izdržavanju, sudska praksa se menja na štetu naslednika. I tu je potrebna reakcija primaoca izdržavanja, odnosno lica tog starog, ako je u pitanju staro lice koje je dalo stan za uzvrat da bi ga neko izdržavao ili plaćao mu uslugu smeštaja u domu. Naravno, razlika je ukoliko je to lice nije poslovno sposobno. Pošto ste vi sad spomenuli lice koje je poslovno nesposobno, ali onda je moje pitanje kako je poslovno nesposobno lice moglo da zaključi ugovor, pošto to nije moguće. Može samo na kvarno, ne može legalno. Starateljstva, ali ako su... Ne može. Malo se to sve spomenilo. Ne može legalno. Pa mislim, sve može. Ne može ni nelegalno. Sad u ovom trenutku ne postoji šansa. Ja se izvinjavam, ja moram da vas ispravim da se naravno još uvek svašta dešava i svaku pojedinačnu prijavu i situaciju treba proveriti i tu su nadležni organi koji to rade. Ali što se tiče poslovno nesposobnih lica, znači ukoliko je ta situacija što vi kažete da neko uzme starateljstvo nad nekim licem koje, ajde pretpostavimo zbog ove naše priče i teme da je tu pitanju staro lice i nestane, znači i dom može sam da obavesti Centar za socijalni rad koji, evo zna i Nadežda, pošto je bila socijalni radnik, koji u toj situaciji pokreće novi postupak i postavlja novog staratelja. Drugo pa, ja. Ali opet, ali neće centar... Ali dobro, nisu samo zbog... A mi starateljstva vezujemo za dezorijentisanje. Pa mi starateljstva samo zbog toga. Imate slabo pokretne ili nepokretne ljude koji dobiju svog staratelja određenog, na primjer, privremenog od strane Centra socijalni rad, da bi funkcionisali servis. Dobro, ali vi ste spomenuli da se čak ima situacija da dobiju staratelja, staratelj nestane, lica opet ostane bez pomoći. Ne samo staratelj ili starac, nego i oni koji potpišu ugovor o doživotnom izdržavanju da nestanu. Moraju da idu na raskid, u tom slučaju i eventualno zaključenje novog ugovora. Da, dešavalo se i bilo je zloupotreba od strane nekih bližih srodnika ili daljih ili čak komšija da su preuzimali penzije od nekih svojih komšija, pa ih dovedu u dom, pa onda te penzije ne završe u domu, malo se opciguje, pa onda jurnjava. Evo, ja mogu da kažem da sam ponosan. Ali ta obraćenja se prilično i lako povlače. Evo, to ćemo da nastavimo. Mi samo imamo nekoga na liniji. Dobar dan, ko je sa nama? Alo? Dobar dan. Dobar dan. U programu ste. Dušo, htela sam da vas pozdravim prvo i da vam čestitam sve ove prošle praznike, nastupajući našu Srpsku novu godinu. Ja zovem od okoline Beograda, iz jednog sela, penzionerka sam, imam 75 godina. Toliko se priča o nama penzionerima i o domovima, ali ja uredovan sam vaš pratilac. Juče, kad sam čula cenu od 75.000, znajući kolike su naše penzije, a radili smo po 4 godina, od čega ova naša deca da plaćaju, da dotiraju, kad žalosno je
kolike plate imaju i da kod privatnika rade od danas do sutra. Nikad mu nije radno vreme zagarantovano i da li će raditi sutra. Od čega onda plati taj dom za mene i kako da, i šta samo. Znači i ovaj stan koji smo ja i moj suprug zaradili, njegovi 40 godina radnog staža i mojih 35 godina, to je 75 godina, znači njega treba da da, a on sa fakultetom i diplomom da stane na slavi i da prosi. On i žena i sin fakultetski obrazovani, svi troje. Ja rade svi troje kod privatnika od danas do sutra. Evo, sad ćemo da pitamo, radite. Hvala vam na uključenju. Da. Jedna gospođa, znači svaka čast, prvo razume ove potrebe svog deteta i njegove porodice, i a sa druge strane ne želi očigledno da bude nikome opterećenje, tako da svaka čast na stavu. Rade, da li možete odgovoriti od čega da plate dom? Konkretno, evo ovaj slučaj. Pa, prvo i osnovno, ovo je jedno uključenje i mišljenje jedne bake iz sela pored Beograda. Poštujem to mišljenje, naravno, i uvažavam, ali nije baš tako crno i nisu baš tako mala primanja, nisu baš tako male plate. Ja sam potpuno ja političar, ali sve više i više napreduju i plate i penzije. Jeste da i sve poskupljuje, ali vi pogledajte kolika je ovo država, a svega imamo 20.000 mesta. I mi sada pričamo i to sa čak i domovima za nezbrinutu decu, za invalidna lica i slično. To je svega 20.000. To je koliko je tu u odnosu na broj penzionera. Znači, za taj broj ljudi, da li porodica, da li država, mora da se nađu sredstva. Da li to znači da samo onda bogati mogu da ostave svoje starije u dom? Ako je potreba prisutna, da neko bude u kolektivnom smeštaju na određeni period ili trajno iz bilo kog razloga ili trajno zato što je poželeo da ostane, ili imate slučajeva gde neće da se vrati u kuću sredinu, tu su zavoleli, navikli, imaju društvo, prijatelje. Ali ko da ih finansira? Evo, to vas pitam sad, konkretno. Pa, nađe se, gde ima volje, nađu se sredstva. I jer pazite, da imate, na primjer, četvoročnu porodicu. A koja je najniža cena doma? Pa najniža cena doma je ona iz 2015. a to su državni domovi koji su, ne znam, 30 i kusur 40.000. A sad vi pogledajte šta vi za tih 40.000 dinara možete da obezbedite jednoj osobi da mesec dana jede iz 2015. Da jede, da spava, da se greje, da se kladi, da čisti, da održava ličnu higijenu, higijenu prostora, da ima stručni kadar. Nema mesta odavno, nemojte da pričamo o državnim domovima. Sad i ima, nije baš da nema. Ja, koliko znam, nema, ali sad... Ja znam da su domovi puni, baš lepo ste rekli. Da, ali jeste, ali domovi rade i domovi su se otvorili privatni da bi investitori ostvarili neki profit. I šta sad mi njih treba da otvorimo? Ali pazite, imamo i neke... Samo malo digresi. Idemo u kafanu na dobre škembiće ili na dobru teletinu i onda baš nas briga koliko košta, što sam sebi učinio prezir. I ne komentarišemo baš pošto je bilo što mi je bilo super. A onda kad odvedemo mamu u dom pa treba da platimo, pa vidi, pa mama ima dovoljnu penziju, ali... Neće moći više tako često da mi dotira kad mi zafali, neće moći skupi pokloni naše deci. Tako, nije to baš tako. Ja vam pričam iz prakse. Ja pričam, to je moj život. Ja to živim već 20 godina. Ali i moja praksa su isto neki ljudi koji imaju roditelje u domovima i neki klijenti koji su već sad u godinama da im trebaju domovi. Isto znam kako je stanje, ajde kažem, tržište u tom pogledu u Beogradu i koje su cene. Ja smatram da domovi su potrebni, smatram da to mora da košta. I u mnogo većem broju nego što ih ima. Takođe, ja sam čak i radila, ajde kažem, ne u osnivanja, ali moj klijent je davao u zakup neke objekte koji su prilagođeni domu, pa sam radila i dozvole i prilagođavali smo sam objekat potrebama zakonskim da to bude dom. Koliko to košta, kažete mi? Kažete i doktoru, koliko košta da se otvori jedan staraški dom? Samo sekund. I znam da to sve košta i ja se slažem sa tim da to mora da košta. To sam rekla na početku. Vi po inostranstvu imate resorte, koletnjikovce koji su stvari domovi, fantastični. Švajcarska od 7,5 do 15.000 eura. Šta oni daju? Šta je njihov hleb, zlata? I još jedna stvar, izvinjam se. Nekad su dolazili nemačke penzioneri u Crnu Goru, igralo vamo namo tokom zime, jer im je bilo jeftinije da budu u Crnoj Gori pod kontrolom i negom, nego da žive, ne znam, u Nemačkoj i svojim stanovima.
da je dom svugde manje više luksus. I da su privatni domovi svugde luksus. I to je prosto tako. I to da li je luksus, da li je luksus, da li je luksus, da li je luksus. Jel imate kuhinju u kući? Zašto idete na ručak u kafanu? To je luksus. Ja to podržavam, slušajte. Pa ne, vi možete da držite majku i u kući, ja ne mislim da je luksus. Nije to luksus, to je potreba. Mi pričamo o interesu korisnika. Osnovni smisao ustanova socijalne zaštite je korisnik. I koja košta svugde dosta. To je neophodna potreba. Ali korisnik, mi smo svi u sistemu na brizi i na obavezama i na potrebama korisnika, gospođo Nadežda. Ali koja košta svugde, ne može da ne košta. Tu je poenta da to nije nešto što može baš da priušti svako. Niti svako dete za svog roditelja, niti svako staro lice. A znate li koliko ljudi ne zna iz kućnih uslova da ima mogućnost da ostvari tuđu nego i pomoć koja je sada blizu 30.000 dinara? To je druga stvar. Pa kad dođu kod nas, pa kako ćemo, šta ćemo? Ali imate, gospođo, tuđu nego i pomoć? Ja pa ne znam, pa nemam. Ali imate uslove, ali možete da ostvarite to, pa kaže, pa ne znam. Ali zašto se vi osjećate napadnuti? Ne. Pa branite se to i treba da košta kad se toliko stvari puža. Pa onda zajedno sa socijalnim radnikom obezbede adekvatna sredstva. Nađu se sredstva. A ja bih samo da, evo Sanje da se obratim. Samo ne treba biti začauren sa previše predrasuda i ne ostaviti prostora nečemu da se desi. Nema predrasuda. Ovde razbijamo sve predrasude. Na 7 dana, na mesec dana treba da se dođe i da se vidi. Da se neko adaptira, da se ovi u kućnim uslovima, ako je neko dementan ili težak pacijent, da se odmore, pa nek se vrati kući. Ali tačno je da postoje predrasude i da postoji čak i strah starijih lica što ih tamo čeka. Jeste, ali to ćemo sad... I mnogim je veći strah od toga. Ako odu, da li će moći da se vrate? Prihvataju oni i teli bi da probaju, ali moje takvo iskustvo sa mojim klijentima. Strah ih je ako odu i ne svide im se, da li će ih posle primiti tamo gde su bili da se vrate. Ne može od advokata i ekonomista da se priča. Moramo jedno drugo gledište da pogledamo, a to je konkretno Sanjino iskustvo životno. Govori malo drugačije. Sanja, vi ste vašu baku negovali. Jednostavno niste želeli da je odvedete u starački dom. Kako je to izgledalo? Ja sam imala tu sreću da zaista imam sreću, a potičem iz funkcionalne porodice i meni su apsolutno jako, jako bitni moje sestre, naravno, i dve babe i deda, zapravo nismo ni deka ni baka bili, nego je bio djed i baba. Tako da u nekom trenutku upokojio se deda, oni su morali iz Bosne da ih dovedu ovde u Beograd kako bi temeljnije brinuli naravno o njima koji su u tom trenutku bili pokretni. I ja sam, mi smo odrasli, mamina majka je živela sa nama. To je druga majka za mene bila i ona je nakon određenih godina doživjela lepu starost. Sa 90 godina se upokojila. Međutim, ona je slabije videla. U tom trenutku dolazi druga baba, očeva majka koja je nepokretna i mi odlučujemo da mi, kažem, moj otac i majka i njegove sestre ipak da ne odlaze, da ih ne daju u starački dom, jer su ipak porodica koja je nekako mogla da brine o tome. Naravno i tetka je bila tu i druga tetka koja je mogla da funkcioniše i ja sam živela sa dve babe. U tom trenutku ja sam se šalila, dve babe, dva posla. I vodila sam koliko sam naravno mogla, a mogla sam. I ja ne verujem da je... A šta je podrazumevala sve ta nega konkretno? Baba je bila invalid u nekom trenutku, sve. Da li to znači da ste morali da je presvlačite? Da, da, da. I nije vam bilo teško? Ne. Koliko je trajalo to? 5 godina. Svaka vam čast. 5 godina ste to izdržali. Da, u nekom trenutku posle... To nije ni malo lako, to je jako teško. Tetka je najveći... Tu bila onako osoba koja je bila, boravila je baba kod nje, tetka i teča koji su, i mi živimo geografski jako blizu 10 minuta peške, 5 minuta kolima, svi smo stalno bili tu i meni je potpuno bilo nezamislivo da ne odem, da vidim tu babu koja je samo u tom trenutku ostala. I to je, nama je to potpuno prirodno. Vi ste novinar, je li tako? Da. Vi imate, nemate fiksno radno vreme? Nemam. E. A da ste imali fiksno radno vreme? Ne, ja sam unuka pre svega. Dobro. Fiksno radno vreme imala su njena deca. Ali vi ste se takođe bavili, a šta bi bilo da ste i vi imali fiksno radno vreme? Šta bi se desilo? Ko bi se brinuo o toj gospođi? To je sigurno. To je sigurno. To mora da se postavi realna slika. Tako da, ja znam mnogo, ja znam... Nadežda, izvolite. Mogu ja nešto kažem, pošto...
ako smeta, mogu i da odem. To još nismo imali domovi za su apsolutno neophodni. Jer održavati nekog starijeg koji je bolestan, nepokretan, dementan, to troši strašno puno energije mladih ljudi. To mladima skraćuje život. Znači, ja sam apsolutno za dom. Ali, gospođo Nadežda, molim vas. Izvinjavam se, moram samo da ublažim. Pošto mi kao novinari nemamo pravo baš da izražavamo u potpunosti svoja mišljenja, ja moram da kažem da prosto isto je u redu ukoliko neko ne želi da odvede svog bližnjeg u starački dom. Naravno da je u redu. Ali nije u redu, to je zakonsko. Ček, samo moment. Šta je u redu? Naravno da nije u redu. Da se brinemo. Ukoliko ne želi, želi da se brine samo njemu. Tako je, to je njegovo pravo. Nije obaveza ničija da odvede svog starijeg. Aha, to. Nije obaveza. To ne postoji kao obaveza. Nisam čula. Znači, to je dobra volja. Izvolite, izvinite. Kada su u pitanju domovi, nije ista situacija 2020. godine u Srbiji i 1975. godine, recimo kada sam ja počela raditi u domovima. Ja sam dete koja potiče me sa sela, iz Dragačeva. Kada sam ja završila studije i počela raditi u domu penzionera, to je bio šok. Prvo za moje roditelje. Zar ne nađo ništa bolje? Šta je to? Šta se događa u domu penzionera? Ko to svoje roditelje dovodi tamo? Nikoga sa sela nije bilo. Danas potpuno se promenila situacija. Porodica nije danas ono što je bila tad, pre 50 godina. Rastojila se. Nemate vi više višečlanih porodica gdje će uvek neko čeljade biti u kući dvoje, troje, pa da može čak i kada dođe neko u stanje da mu treba pomoć, da ga opskrbi, da mu pomogne i da ga da završi u svojoj kući, jer to naravno najviše svi vole. Otišle porodice, otišle deca u inostranstvo, otišle na drugi kontinent, džabe mu i pare, džabe mu i sve. Mi danas imamo domove penzionera u seoskim sredinama, u krajini, dakle u selima gde su ostale isključivo staračka domaćinstva, otvaraju se jer imaju potrebe. U zapadnim zemljama između 4% i 8% starijih od 65 godina je u domovima. Kod nas je 1,5%, čak ni 1,5%, 1,03%, a istraživanja, govorimo o istraživanjima, a ne o ličnim utiscima, pokazuju da su potrebe između 2,5% i 3% populacije. Dakle, nema spora oko toga. Trebaju nam ustanove. Stav države je, neće pluralizam, dozvolila je pružalaca usluga, što je tako i u svetu, privatni, javni sektor. I naravno da su privatnici sad vidjeli svoju šansu da otvaraju i trebaju nam i dobro su nam došli. Cene su naravno različite, jer u državnim domovima nisu ekonomske cene. U privatnim su ekonomske cene i one su znatno niže kod nas, verujte mi na reč, znam i pratim kako i u evropskim zemljama zapadu. Mnogostruko su skuplje, a usluga je naravno, ne verujem da je tolika razlika. Iste su potrebe. Ali i standard je drugačiji, moramo da priznamo. I standard je drugačiji. Apsolutno su drugačiji. Usluga je ista, jer naše negovateljice sad neguju u Nemačkoj. Fantastično. Usluga je potpuno ista. Mi ćemo sad da pogledamo samo jedan prilog o tome da upravo starost ne zaobilazi ni poznate ličnosti i da neki od njih su, nažalost, umrli u siromaštvu, a neki posle svoje, da kažemo, popularnosti su nastavili da žive i svoju starost, da kažemo, provode u siromaštvu. Pa da pogledamo. Imali smo priliku da vidimo ovaj prilog u kome prosto mogli smo eto, da zaključimo da... Tužan prilog. Jest. Tužno je to što, na primjer, upravo ta neka nebriga za ljudima koji su nekada bili značajni za našu državu, našu kulturu, sport i tako dalje, prosto prestaje kako oni bivaju stariji i oni, nažalost, neki su umrli u siromaštvu, a neki danas žive teško. Da li biste, evo, želeli vi, Kristina, da prokomentarišete ovo? Mogu ja opet sa nekim malo kritičnim komentarom. Ja bi između ostalog rekla da ljudi treba da imaju decu. Mislim, sad, kad dođem kući, mama će mi se naljutiti, ali ona je imala između ostalog... Imaju decu. Svo troje su imali decu. Pa ne znam, moja mama uvek govorila da su jedan od razloga... Verujte mi na reč. Verujem, da. Dece, ipak da imaš nekog u starosti. I to dosta znači. Ja mom detetu prva, ona već zna, iako ima 10 godina. Rekla sam mi, ne želim nikada da ti budem... Pričali smo mi pre emisije, da baš sad ne privatizujemo toliko.
ne želim nikada da ti budem teret. Ako ikad postanem dom, ja smatram da su domovi dobra stvar, da su domovi korisna stvar. Nadam se da ću ja moći dovoljno obezbediti da kad dođe vreme sebi plaćam, iako je to daleko. Ali, Kristine, dok ne dođe do tog doma, ali da pričamo koliko imamo razumevanje za starije. Vidite, niko se nije rodio star, uz dužno poštovanje, da nikoga ne uvredim, ni gledalca, ni nikoga. Svi smo se, ja sam bila mlađa i sve nam je to životni put. Znate, ja u starosti, kažu neki, ako ostanem mentalno zdrava do nekih godina koje ja smatram da su starost, neću postati, bar po mom stavu, neću postati ni bolja ni lošija, nego ću biti ono što sam i do sada. Čak neki kažu da u nekim starijim godinama čovjek se ne menja, nego samo postane onako oguljen ono što je bio bez uzdržavanja celog života. A neko kaže da se karakter menja na gore u starijim godinama. A ima i tih. Ja ni ne verujem. Ja ne verujem. Ja ne verujem da se menja na gore. Mislim da čovjek samo stege se izgube i čovjek bude ono što jeste. Da vas pitam ali nešto. Moram da završim. Đorđe, ovo mi jako prosto vezano je za celu ovu priču. Znači, mi u starosti, ne rađamo se u starosti. Znači, pre toga ima ceo život put. I negde, i to kako nas neko tretira u starosti, to je bar moje mišljenje, je odlika i toga što smo prethodno radili. Ja imam dete. Ja mom detetu već govorim neke stvari koje su možda rano za nju. Ali je već negde formiram, vaspitavam, učim. Moje dete se svakome javi, što kaže Sanja u zgradi, i bude iznenađena kad neko ne odgovori. Nekad ne odgovore zato što su nevaspitani, nego su zauzeti svojim brigama, problemima, jure i tako dalje. Znači, sve to što nam se negde dešava i sve ovo što se meni sada dešava je posledica onoga kako sam pre toga živela. Sve što mi se dešava i sa detetom je posledica onoga koliko sam se ja ulagala u njeno vaspitanje, obrazovanje i sve ostalo. Hoćete kažete kako smo zaslužili i tako nam se vraća? Delom. Uvijek ima izuzetaka. Ja ću da prokomentarišem to što ste vi rekli, gospođo. Delom. Ne kažem da je to apsolutno pravilo, ali delom. Imamo nekog na vezi, izvolite. U programu ste. Halo. Dobar dan. Izvolite. Recite mi, podnela sam zahtev za garsonjeru na Bežanijskoj kosi pre godinu dana. I kad sam provjeravala da vidim da li sam uopšte na listi za čekanje, rekli su mi da tek rešavaju 19. godinu. A sad je već 24. godina. Recite mi, jel postoji mogućnost da se ti državni domovi malo prošire, da se naprave malo veći broj tih državnih domova, da ne idemo u privatne, jer privatni su znatno skuplji u odnosu na ovo. Ne možemo svi da plaćamo privatne domove. A drugo, zašto nemamo ovih dnevnih boravaka? Dobro bi bilo da postoji... Hvala vam na uključenju. Da li bi vi odgovorili ovoj gospođi na ova dva pitanja, molim vas? Da vam kažem nešto. Ne bih da se bavim tuđim poslom. Znači, sva pitanja svakog starog odgovore mogu da nađu u Centru za socijalni rad. Znači, ima toliko centara, svaka opština ima svoj centar, ima divnih ljudi, ima puno zaposlenih. Samo treba izaći iz kuće i pokucati. Zakucaj na vrata. Šta je dnevni boravak? Dnevni boravak je to kada vi imate potrebu da nekog... Da smestite nekog, to je da ga ostavite na nekoliko sati. To je bilo pokušaj od neke strane nekih privatnika da registruju takav jedan vid usluge, ali nije se baš to nešto zapatilo i nije baš nešto ni ostvarivo, ekonomski nije ostvarivo. Cene se u ustanovama i uopšte uslugama socijalne zaštite formiraju prema stepenu podrške korisniku. I na osnovu tog stepena od prvog do četvrtog ili u kontri se prema toj potrebi i formira šta je sve neophodno i kakva će cena tih usluga da bude. Svaka ustanova ima svoj zvaničan cenovnik i ako ima neke dodatne usluge treba da budu vidljive i da u dogovoru, a pre svega za interes korisnika, znači za interes korisnika, da budu pružene kao usluga korisniku. I stalno kažem i stalno napominjem, ne bavimo se mi ovde nama, niti našim biznisima, ni titulama, ni funkcijama, ni profesijama, nego se bavimo starima, a oni su zaista kruna svega. Nešto zna, da bi značilo nešto, dnevni boravak, konkretno. Šta vi mislite o tome? Kada pričamo, pa ne znam na koje dnevne boravke gospođa misli. Postoje klubovi za starija lica, to je ovdje odlaze po... Ali to su pokretna starija lica koja mogu da... Psihički očuvana. Ono što nama definitivno nedostaje
jesu dnevni boravci za psihički izmenjena, odnosno za osobe sa demencijom, koje su u početnoj fazi ili u srednjoj fazi demencije. Za one u podmaklim fazama nije ni dnevni boravak, za njih jeste isključivo rešenje smeštaj u ustanovu, stacionar, u domski smeštaj. Nama nedostaju, dakle, ti dnevni boravci, nedostaje nam povremeni predah smeštaj da može da se smesti osoba na par dana da bi onaj negovatelj, srodnik koji brine o oboloj osobi od demencije, otišao na godišnji odmor, otišao na službeni put, ako radi, uzeo malo predaha za sebe, da on ode da se kod lekara, da se prekontroliše. Nedostaje nam savjetovališta za srodnike kako da brinu i kako da se vlada i kako da se ponašaju. Da li ćete vi kao neko koji je u toj materiji da predložite, da tražite, da izvršite pritisak na državu, na društvo, da se tako nešto napravi? Dakle, ja sam i predsjednica Srpskog udruženja za Alzheimerovu bolest, evo ako sad da prosto znate, 4 godine postoji to udruženje i to je nama prvo zagovaranje. Zagovaramo da se u lokalnim zajednicama otvaraju, postoji to samo u 2 lokalne samouprave u Srbiji. Imate li podršku društva, države? U Subotici i u Kragujevcu. U ovom momentu Beogradu je to najpotrebnije, ali ne samo Beogradu. U Beogradu prema procenama živi skoro 30.000 obolelih od demencije danas. To je ogroman, ogroman tako broj. Je. I prosto da znate, većina, kad kažem većina, preko 50% smeštenih u privatnim domovima su, ne mora da znači u proseku, ne mora da znači, nije u svim, ali su osobe obolele od demencije. To je doista veliki, veliki izazov i država će morati da učini nešto više nego što čini u ovom momentu da pomogne porodicama. Mi ćemo da pomognemo državi da to da učini više. Da to apelima, učini tako više. Je. Da zagovaramo. Da. I sad ćemo da pogledamo jedan prilog, a mislim da posle ovog priloga bi da malo prestanemo da pričamo o domovima, da pričamo o odnosima između mlađih i starijih. Imam za vas jedno pitanje, ali to posle priloga. Ovo se, nažalost, često dešava. Tu je problem usamljenosti, samoće, nemanja, dece, rođaka i prijatelja itd. Ja, recimo, imam neke primere starijih ljudi koji su na redovnoj telefonskoj liniji svakog jutra oko 10 sati jedan drugom, trećem pošalju smajlije. Ako neko ne odgovori na taj smajli, onda se kreće sa alarmiranjem komšiluka pa i ličnim odlaskom kod tog koji nije odgovorio smajlijem. Ima tu još jedno rješenje koje je isto okej, ako su zdravi ljudi, stariji, sposobni da se brinu o sebi, da ne bi bili sami, oni iznajmljuju zajedničke stanove ili žive kod jednog u stanu nekoliko penzionera. I onda od iznajmljivanja onog stana se bolje i kvalitetnije živi, a jednom penzioneru dovoljno jedna soba kupatilo zajedničko i tako dalje. I to je to. Ali, gospođo Hristina, rekli ste malo pre da bi svi trebalo da imamo decu. A šta oni koji nemaju decu, koji će se brine o njima? Inače, prvi nezvanični penzioni fond u istoriji ljudske vrste su bili deca. Bila deca. A to je bilo vreme kad su se ljudi bavili pretežno zemljoradnjom, pa su onda zajedno s decom radili u zemljoradnju, na poljima i tako dalje. I onda kad zanemoća glava porodice starije, onda su deca nastavila se bave zemljoradnjom i da vode računa o svom pretku i tako dalje. Kako to da rešimo ako nemamo decu? Ja bih prvo htela da se izvinim svim gledaocima, pošto svi znamo da neki ljudi ne mogu prosto da imaju decu ili ima, nažalost, ljudi koji su izgubili decu, gde nije praćen redosled kako bi trebalo. Mislila sam u smislu da se stalno priča kako mladi parovi i mladi ljudi više, neki se odlučuju svesno da nemaju decu, jer žele svoj komoditet, ne žele da se opterećuju. U tom smislu sam rekla. Kada donosimo odluke... Pa to nije legitimno, to nije okej. Jeste, svako ima pravo na svoju odluku, ali moj komentar je bio u tom smislu. Kada razmislimo da li ćemo imati potomstvo ili ne, a možemo da ga imamo, možda je to jedna isto od načina i pravaca u kojima treba da razmišljamo. Mislite da bi trebalo da imamo potomstvo da bi jednog dana oni brinuli o nama? Ne, mislim. To nije prvo moje mišljenje, ali realno, znači ja znam kakva sam ja prema moje porodici i prema članovima moje porodice.
A što se tiče vašeg pitanja, pazite, država, postoji socijalna politika države. Obaveza svake države jeste da brine o ugroženim kategorijama svog stanovništva. Stara i nemoćna lica, lica koja imaju penzije ispod minimuma, su lica koja se i zakonski tretiraju kao kategorije koje trebaju dodatnu pomoć, socijalnu pomoć ili drugu vrstu zbrinjavanja. Razvoj snaga i stanje jedne države se između ostalog najbolje procenjuje po njenoj socijalnoj politici. Ja lično mislim da se i kod nas u državi na tome radi i kažem, pošto ja ceo život svoj živim u Srbiji, mislim da to sve ide na bolje. Sad bi mi mogli raspravljati o dinamici kako to ide na bolje, da li ide dovoljno brzo ili ne, ali znači država je ta koja treba da se brine o kategoriji starih i nemoćnih lica onda kada ona nemaju drugu pomoć. Ja lično smatram da bi trebalo, obvezano za uključenje gledateljke koja je pitala za liste čekanja, da se sad odluče 2019. i tako dalje, da smatram da bi država trebalo da otvori još neki dom za stare, tipa recimo Bežani. Ja se nju spominjem zato što taj dom poznajem. Znači, u njega sam odlazila još kao deti. To je bilo fantastično. Zoološki vrt u holu, frizeri. Oni su se između sebe družili, venčavali. Znači, mi smo za nove godine tamo pravili predstave, dolazili im porodica, deca. Znači, to je bilo moje sećanje na taj dom kao dete fantastično. Očekivali novu godinu. Tako je, fantastično. Tako da rekli smo da nećemo više o domovima, dobro, molim vas. Ali ja isto tako mislim da država postoji ministarstvo, znači, koje se bavi time, da ono to ima u vidu i da naravno oni rade, znači, na razvojnoj politici što se tiče socijalne brige i nege za svoje stanovništvo i nadam se da će doći neki moment da to kod nas funkcioniše fantastično, odnosno isto tako dobro kako funkcioniše u Kanadi, u Švajcarskoj i u nekim zemljama. Ne isto, imamo... bolje. Tako je, mi imamo uključenje. Dovoljno isto. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, Snežana sa Zvezdare. Ja imam 70 godina, suprug ima 71 godinu. Naša zajednička primanja su 90.000 dinara. Imamo dva sina, dve snaje i tri unuka. Najmlađi unuk ima 21 godinu. Niko nema vremena za nas, čak ni da nas pozove telefonom. To što vi pričate o tome da li treba imati decu ili ne treba imati decu, evo, mi imamo decu, oni nemaju vremena za nas. Druga stvar, da bi otišli u dom, treba nam puno para. Gospodin koga sad vidim na ekranu sa brown džemperom kaže da to je danas drugačije, ne znam ovo, ne znam ono. Svojevremeno smo imali veliki stan, podelili smo deci i sad mi živimo, nas dvoje, u 30 kvadrata. Ali nema ko da nas gleda. Znate, čak im je teško i telefonom da nas pozovu, jer je deda postao nepokretan, nosi kateter, treba da se vozi u bolnicu, nemaju vremena, na sastanku su ovde onde. Zato molim vas, nemojte dozvoliti da se pričaju gluposti na TV-u. Gospodin u brown džemperu kaže, nije to danas tako. Ja u zgradi u kojoj živimo, ima nas, verovali ili ne, 8 penzionera. Od 8 penzionera, 7 nas ne posećuju deca. Čovek iznad nas ima ćerku koja radi u skupštini, ali ona ne može da dođe da ga obiđe i po snegu i ledu ide da kupi hleb. E, samo sam to htela da kažem. Hvala vam što ste me saslušali. Da. Hvala vam na ovome. Ovo su izneli ste i statističke podatke, eto, od 8 stanova penzionera. 7 niko ne obilazi. To je ono na što smo mi zapravo i hteli da skrenemo pažnju ovom emisijom i zaista dali ste nam jedan povod da se vratimo na temu o kojoj želimo zapravo da govorimo, a to je ono koliko mi zapravo brinemo o starijima, koliko je nama to, znači kada smo u tom nekom životnom dobu, kada
upravo kao vaša deca, vaši unuci, kada radimo, kada smo radno sposobni, jurimo za karijerom, za novcem, gde su tu stari? Eto, mene to sad zanima, pa bih željela o tome malo da prokomentarišemo. Ja mogu samo da odgovorim, gospođi, i da prosto dam nekakvu preporuku. Ako je njih sedam stanova su stariji koje ne posećaju deca, verovatno se ti ljudi poznaju 40-50 godina koliko žive u tim stanovima. Ono što bi rekla, dajte vi se ono povežite još bolje nego što jeste, još bolje komšije postanite, pa onda ko je od vas najsposobniji u datom momentu, najpokretniji, najvitalniji kada krene do prodavnice da kupi nešto, zar je teško da pokuca na vrata jednog, dva, tri komšije, da ponese kesu sa smećem dole, da odloži u kantu i da kupi hleb i mleko. Čak možete i zajednički da neke ručkove da pravite, da bude jeftinije, da uštedite novca pa da odlazite jedni kod drugi. Predupređujete sopstvenu usamljenost, nalazite teme za razgovor, uštedite nešto i novca da leti, možete i da odete malo do banje ili već negde na neku šetnju i da tako nadomestite situaciju porodičnu, ona kakva je, da prosto prevaziđete to, a deca neka žive svojim životom. Ali to je teško, je to zaista. Ovaj vaš savjet je stvarno sjajan, ali bi ja vas nešto pitao. Da li vi smatrate da stariji ljudi nemaju dovoljno razumevanja od strane mladih ljudi? Pa bez obzira da su porodice ili nisu. Da li mi mladi imamo razumevanja za vas starije? Imaju, ne treba uopšte kuditi mlade i generalizovati stari. Znam jako puno mlade dece koje i tekako vode računa i brižni su prema svojim roditeljima i starijim bakama i dekama, bez obzira da li žive ili ne žive sa njima. Organizuju se kako znaju, ali nekada im poslovi jednostavno ne dozvoljavaju. Prosto postoje realne situacije. A kako držati taj harmoničan odnos između predaka i potomaka? Kako da budemo u harmoničnoj vezi? Šta da radimo? Ako, i rekli ste, obostrano davanje mora poslovi, da bude. Obaveze, obostrano, juri ovde, juri ovde. I da se onda traže kompenzacije šta i kako. Jer nekada se ne može nadomestiti. Mi imamo i preporuke i za one gde im žive u inostranstvu i oni sami se preko Skype-a, mobilnih telefona danas i da se čuju i da to sve, to je na daljinu ovo viđenje. Ali mora da se traže i druge načini i ovo, ajte jedni sa drugima. Kad ne možemo, kad ali nije lako deci i uopšte mladima da baš 100% svakoga dana vode računa. Ne može, i obilaze. Ne može da stigne jer su oni razapeti između svoje primarne porodice ja i poslova. Teraju poslodavci. Celog života sam bio privatnik i vozim motor. Ja sam mogao da obilazim moju majku svakoga dana. Ali da ne vozim motor i da nisam bio privatnik, bio bi problem. Tako da imamo i neke objektivne nemogućnosti. Mora da postoji razumevanje obostrano. Razumevanje, ali i poštovanje. Moraju da razumeju stari, mlade i mladi, stare i neka nova vremena. Ja ne znam što me je gospođa dva put spomenula sa Brown temperament, nije ništa konkretno rekla šta sam to rekao. Da možda dam neki komentar. Pa, primjer je bila na vaš stav vezano za to da su privatni domovi dostupni i vezano za cenu koštanja. Opet ću da kažem, verujte, tamo gde ima volje i želje, tamo se nađe i način. Onaj ko je negativan u negativnom stavu i ophođenju ka bilo čemu, pa čak i toj usluzi domskog smeštaja, on sigurno neće naći načina. Ko je otvoren da razmišlja o tome i da da sebi možda neku priliku, on će naći i način odgovorno. Ja bih još nešto započela kao temu, a to je, na primjer, stariji ljudi su ljudi sa više iskustva. Slažemo se, je li tako? Zbog čega je mladima često dosadno da slušaju starije? Zbog čega, na primjer, kad nam neko stariji, upravo Sanja je počela tu priču, kad nam daju neke savete, poslušat ćemo ponekad, ali često ćemo reći, ma to je bilo u tvoje vreme. Da li mi tako izražavamo nepoštovanje prema starijima ili prosto nemamo vremena ili šta je drugo u pitanju? Dobro, zavisi u kom kontekstu i zavisi šta je bila tema, jel tako? Ali verujem, evo ja sada gledam, imam i bratanice s kojima se onako lepo družim, imaju 17 godina. Vidim ja da one mene nekako slušaju, ali opet draže je šta joj kaže drugarica. Jer opet to je tako, to je jednostavno tako. Mi možemo, mi ćemo saslušati starijeg od sebe, sigurno jer nam pod broj jedan želi dobro, ako govorimo o porodici, bližnjima i prijateljima. Ali nekako generacija, svako voli
nekako bliže svojoj generaciji. Jeste, ali mi, na primjer, neke zanate, mi smo zaboravili stare zanate. Zašto? Zato što nas ne zanima šta rade naši predsjedi. Pa, to sve zavisi ko vam priča. Nije, ima ona bake, naša, deke, nije bitno šta ko kaže, nego ko kaže. Kakva iskustva životna je imao i kakva znanja da vam prenese. Vidite, da li mi imamo strpljenje da saslušamo starije? Evo, konkretno, da li, evo, mi ovde u studiju, sad, da li vi svi mislite za sebe da imate strpljenje da saslušate starije nekoga? Ja imam strpljenje, ali malo starijih ima od mene. Bravo, Đorđe. Ali ste rekli da ste mlad. Duhom. Da, pa to. Ali biološki, ja imam osjećaj da mi često požurujemo njih. Pritom, ali oni kad krenu da govore, malo sporije možda i govore, onda mi sve jedva čekamo da se to što pre završi. Ali mi od početka pričamo o starim i kad pričamo o starim, ja sam odmah napravila tu primjedbu na početku. Mi u stvari u ovom razgovoru se najviše vezujemo za stara, nemoćna, bolesna lica. Nisu svi ljudi u godinama ni stari, ni nemoćni, ni bolesni. To je posebna kategorija. Meni se dešava da ja sad, da opet kažem, da ne privatizujem puno, pa da moram da se vratim kući posle ove emisije. Kad pozovem nekog iz ove porodice, tetko vamo, bukvalno oni su pozorište, krenula je na izložbu, šeta gradom, ide da se vidi sa drugaricama, ima 70 plus godina, javi se ona. Reda radi, ali gleda da me što više skrati u razgovoru, jer u tom momentu ja smetam. Mislim, i meni je to super. To je meni ona, ta druga mlada, super. Pre nego što pođete kući, uključit ćemo gledalca nekog, pa ćemo posle da vidimo kad ćemo kući. Izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam malo čas razgovarao, valjda sa vama iz studija, odnosno neka gospođa je bila. A mogu li da se uključim na... Niste, samo izvolite, recite šta vas zanima. Pa evo, konkretno, 84 godine, raseljeno lice. Znači, odmah vam dovoljno vam kaže to što i kako. Imao sam tako zvanu staru deviznu štednju. Rečeno je svojevremeno da će to biti isplaćeno do 2017. godine. Danas je 2024. Pisao sa svim mogućim... Imate li neko pitanje koje nije vezano o staru deviznu štednju, jer mislim da ovde niko nije kvalifikovan za odgovor na to pitanje. Ali ja vas molim, s obzirom na godine, 84 godine, imam, penzioner sam, postoji li neka mogućnost da se mi penzioneri na neki način, odnosno ljudi u godinama, na neki način dođemo do toga, ono što smo odvajali za starost, sad teoretski nema šanse, da, eto, zbog toga što i vi, kako kažete, nije tema. Evo, gospodin Radeć. Nije za nas tema, gospodin Radeć će da odgovori. Sad ću da vam kažem. I možda gospođa Kristina. Ni jedno socijalno ugroženo lice u Srbiji ne mora da razmišlja o toj ušteđevini koju još nije povratila, jer ova država je socijalno odgovorna i učestvuje u plaćanju smeštaja socijalno ugroženih kategorija građana. Vi ste malo pre Kristina to spominjali. To je 3 godine sprovođeno u delo. Znači, kogod je imao bilo kakva primanja, čak i oni koji nisu imali apsolutno nikakva primanja, ljudi sa ulice, posle čak i dugih zatvorskih kazni ili bolničkog lečenja, povratka iz inostranstva, ako su zaista bez ikakvih primanja i bližih srodnika, smešteni su u privatne ustanove uz dotiranje države u punom iznosu cene smeštaja. Mislim da je to prava retkost i da je to presedan, ali i dalje se ne zna. Sad se očekuje ponovno raspisivanje konkursa i poziva privatnim ustanovama da potpišemo iznova taj ugovor kako bi mogli centri za socijalni rad da nam šalju socijalno ugrožene kategorije građana i da nam država dotira njihov smisla. Znači, niko ne mora da bude... Kad smo kod devizne, stare devizne štednje, da li vi kao advokat možete da pomognete ovom našem, pa što, ja ne samo njemu, ne nego mnogima? Ne znam šta se dešava uopšte na tu temu, ali on je spominjao da su se ranije interesovali da je bila garancija države. Znači, uredbom kojom je to rešeno ili odlukom organa kojim je to rešeno, tom organu da se obrati, da vide dokle je to stiglo, da li se to rešava i da li eventualno gospodin sam treba da preduzme neku radnju da bi vratio svoj novac, odnosno ostvario svoje pravo. Da. Ali kažem konkretno sad šta je na današnji dan, koja je situacija sa tim, stvarno ne znam, morala bi da proverim, pa eto neki sledeći put. Lepo rekao ja da nismo kvalifikovani za ovaj odgovor. Ako bude, pa nije to stvar da nismo kvalifikovani, to su prilično specifične kategorije, znači to je rešavano u prethodnom periodu, trebalo je da dođe do realizacije. Šta se dešava sa realizacijom, ja stvarno nisam ispratila, ali možemo naknadno da proverimo, pa eto na neki način ćemo obavestiti. Da. A Nadežda, šta starijima najviše danas treba? Da li je to briga?
od nas, da kažemo, mlađih? Da li je to pažnja koju oni prosto žele da izazovu kod nas? Ili je to novac? Šta njima? Ili sve troje zajedno konkretno? Pa nije sve troje zajedno, ali opet je, ne trebamo, kada pričamo o starima, prosto trebamo da imamo u vidu, da pričamo o generaciji rođenoj pre Drugog svjetskog rata, kada nije bilo ni obavezno školovanje ženske dece. Tako i je. To su oni stariji ljudi koji danas imaju, i žene koji danas imaju 85 i više godina, a nije mali broj njih. Mnogo je nepismenih među njima, mnogo je bez redovnih mesečnih primanja. 125.000 starijih žena nema mesečna... Ima više od 80 godina, 125.000 starijih žena. Ne, koje nemaju primanja, redovna mesečna, 20.000 muškaraca. Neke su i u zoni siromaštva i ne znaju, nisu naučili ni da pišu, ni da čitaju, analfabetske tečajeve imaju. Jedna je situacija kod njih i jedna je kod njih potreba. One su i živele u seoskim sredinama i u lošim uslovima, izraubovane od fizičkih radova. Naravno, njima treba i tekako i pažnja i nega i novčana pomoć i sve. Ali sa druge strane, vi imate danas ljude koji su rođeni posle Drugog svjetskog rata pa sve do 58. godine, koji su završili fakultete, imaju svoje karijere profesionalne, imali su vrlo unosne poslove i radili su, imaju sasvim solidne penzije, koji danas putuju u svojim svojim penzijama i žive kvalitetan i ispunjen život. Tako da ne možemo da generalizujemo šta im treba. Nekima treba pažnja, zapravo pažnja treba svima. Moram to da priznam, svakome godi pažnja. Društvo i pažnja svakome godi. Usamljenost jeste jedan od velikih izazova popriličnog broja onih koji žive u samačkim staračkim domaćinstvima, a da to življenje nije njihov lični izbor, nego da je prosto prinuda, što je tako. To je izazov, naravno, oni koji su bolesni. Mi danas imamo ogromne izazove sa nedostatkom zdravstvenih radnika, lekara, posebno u seoskim sredinama. Zatvaraju se zdravstvene stanice i ambulante. Nema mlađeg sveta i nije rentabilno da budu, da postoje. I naravno da je tim ljudima mnogo teško doći, bez obzira što imaju pravo na zdravstvenu zaštitu, do lekara. Oni su u velikim problemima. Penzije pa su, nažalost, takve kakve jesu. Neko će reći da su to 38.000 je prosječna penzija. Ogroman broj njih živi sa penzijama od oko 20-25.000. I mnogi žive i bez penzija, kao što ste malo rekli. Mnogi žive i bez penzija i sa nižim od 20.000 dinara. Pa naravno da je njima teško. A gledajte šta je muka. A kako se oni snalaze? Samo to nam objasnite. Velika je muka što i penzioneri sa 25.000 dinara penziju i 30, poznajem puno takvih, štede da bi dali svom unuku da mu dodaju za knjigu, da mu kupe za novu godinu, da mu kupe čokoladu, da pomognu sinu ili kćerki, da oni odu na odmor ili negde da otputuju, a ovi sebe uskraćuju. Dakle, i kod samih starijih, nemoj sebe uskratiti. Ajde prvo sebi pruži neku ugodnost u životu, a onda daj ako pretekne i deci. I tako je. A kako se snalaze? Ako vam se isto znači, ja se potpuno slažem sa vama sad što ste izmislili. Ovo je stvarno... Mi imamo nekoga na liniji. Dobar dan, ko je sa nama? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Interesuje me da sa socijalnom radnicom da pitanje postavim Nadeždi. Izvolite. Pozdrav svima u studiju. Jeste li me čujete? Čujemo vas odlično. Slobodno postavite pitanje. Htela bih da zamolim Nadu, socijalne radnice, da ostavim broj telefona, ima veliki problem i u vezi stana i u vezi svega. Pa bih htjela samo da je zamolim ili sada mi kaže gdje se nalaze emiti udruženje. U kojoj ulici? U Beogradu, ulica Pariske komune, broj 1, preko puta opštine Novi Beograd. Telefon je 011-66-90-122. Možete se javiti telefonom, a možete ostaviti i vaš telefon u režiji. Pa ću ja uzeti i javit ću se vama. Budite ljubazni, ostavit ću ja vama. U redu je. Broj u režiji. Samo da me ne prekine sada, možda mi prekine veze, pa da me ne kažem svoj broj. Kako ste rekli, 66? 90-122.
Hvala. Prijatno. Hvala vam, prijatno na javljanju. Gospođo Natež, da sad ste vi u fokusu svih nas i gledalaca koji se javljaju telefonom. Nas starije, dok smo u snazi fizičkoj i mentalnoj, vole i mlađi da slušaju i tako dalje. A šta se desi kad nam se pokvari zdravlje? Kako se onda tako lako pokvare i ti međugeneracijski odnosi? Pa da, pokvare se. Pa to je i za očekivati. Ali, znate šta, ja stalno govorim, jako puno radim sa starijima i sa starijima od mene i stalno govorim generaciji i generaciji starijih. Mi moramo isto da, ne da kažem zaslužimo, ali da vodimo računa, jer postoje ogromne predrasude. Kako mi imamo predrasude prema mladima? Bilo je pitanje ovo, kako oni nemaju strpljenja da nas slušaju? Pa nemaju strpljenja, jer danas je, gledajte, sve je brzina. Danas se oni ne dopisuju, nego ide sa onim, ne mogu da pišu ni novogodišnje česte, da nazovu telefonom, da čestitaju novogodnje, da šalju. Evo, Nataša, sad izvinite što vas prekidam. A šta se dogodi, na primjer, ne javimo se jedan dan, drugi dan, mjesec dana se ne javimo. Taj roditelj, deka, baka, umru. Posle plaćemo. Bude nam žao. To već nije u redu. To apsolutno nije u redu. O tome pričam. Ali hoću da kažem da se menjaju, prosto mladi žive drugim tempom, drugačije je sve. Oni se izražavaju u nekim skraćenicama, imaju oni, ne mogu li cijele reći. To je normalno. I to je normalno. Ali me verujte mi, i te kako znaju i da budu strpljivi i da slušaju stare koji imaju racionalno da kažu i da podele svoje iskustvo i zanatsko. Mi smo pravili radionice, spajali smo decu iz osnovnih škola, peti i šesti razred. Ta kombinacija deca i penzija. Peti i šesti razred koja odrastaju u beogradskim soliterima bez bake i deke, nego samo i sa druge strane starije koji žive sami bez dece. To sam baš teo da vas pitam. I znate šta? Pa to je milina slušati njihove razgovore. Šta pitaju stari decu kad posle raspusta je bilo? Gde su oni danas zimovali? Gde su išli na skijanje? Kako izgleda njihovo zaljubljivanje? A onda ove deca pitaju stare, kako je to bilo pre 60, pre 70 godina u vaše vreme? Pa im ovi pričaju šta je bilo, pa ko je išao već, gde i kako. Funkcioniše ta razmena energije? Stari, odnosno senjori, dobijaju mnogo... Apsolutno, dobijaju i jedni i drugi. Dobijaju fantastično puno i ta deca dobijaju fantastično puno i ti stari. Onda starije gospođe mese te bakine kolače čuvene i donose, a deca se raduju, zajednički prave kreativne neke stvarčice, oblikuju plastelin, crtaju, pevaju, igraju. Stari fantastično znaju da igraju, da plešu. U to vreme je to bilo da svi, a deca danas manje to. Pa onda se napravi ta zabava. Ali znaju nekad i da podetinje, pa budu još interesantniji. Ja se samo nadam da ćemo to da još više razradimo. Da primenjujemo. Treba da se razrađujemo. To može biti dobra ideja. Ali samo vezano kad za mlade vi spominjete telefone, sad oni su svi ove TikTok, ove društvene mreže. Sad imaju klipovi po tim društvenim mrežama koji se šire, koji su veoma gledani. Gde je baš prikaz deka koji zove unuka, unuk koji se ne javlja i onda deka koji premine i unuk unuka koji ugrize savest i tako da. Moje dete je jedan takav gledalo, prvi put sam je čula da plače na taj način. Moj sin u kasnije je juče plakao, baka mu je otišla oko 12, 10 dana je bila kod nas. On je kod mene došao u 5, pola 6 i plače. Kaže, tata, vodi me kod bake. Pa je kupat bila 10 dana. Meni je rekao, dovde, drage tašte, šalim se, naravno. Ali ne, ne, tata, volim te, vodi me u Ćupriju, vodi. I ja šta ću, moram posle emisije da ga vodim. Ima 7 godina i on. Ali da baka nije takva kakva je. A zaista je divna jedna žena. Pozdravljam je, kao i sve bake. Ma nisu baš sve. Ova baka je 63. godište, mlada žena, i ima energiju strašnu za njega i za ovog starijeg. Vi morate da shvatite da su sad bake i žene koje su malo starije od mene, pogotovo ako dete rano postane roditelj. Tako da nisu baš sve bake ni deke. Ja se trudim to da shvatim i da prihvatim, ali pre nego što nastavljam sa prihvatanjem. Ali moram da kažem, pošto pokušavam vezano za Stanjinu priču i njenu brigu o njenoj baki, pa opet i za priču gospođe Nadežde i za sve to
kada mladi zanemaruju sve. Znači, bitan je odnos koji se neguje. Tako ništa je. Ne može, ne možete vi da nemate odnos s nekim 50 tako godina. Ćeš i da žanješ. Tako je, pa u 60 i 70 uvek. Ćete biti s nekim super bliskim. Desi se nekad da prepoznaš nekoga, da nisi video nešto dok si odrastao ili u mladosti, pa tek kad ti se neke stvari izdešavaju u životu, da onda u nekom starijem srodniku ili komši ili prijatelju prepoznaš neko razumevanje i da se tu napravi bliskost. Ali suština svakog odnosa je da se odnosi nego i da se odnose ulaže. Absolutno. I sa detetom, i sa partnerom, i sa poslovnim partnerom, i sa kolegama, i sa svim. I to je ono što gospođa priča, a to je, ja sam tako i Sanjine priče zaključila. Šta je veoma važno? Da i mi ne budemo mi dosadni i džangrizavi ni svoje deci i unucima i da se mešamo u njihove živote. Ali mora nekad. Ja sam za to da se priča. Zato što dobro da mi je pravimo, ali ostane. Pre nego što se raspričamo to na sat, imamo nekog na vezi. Nadam se da ste još uvijek tu. Izvolite. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih htjela, slušam vas celo vreme s pažnjom. Htjela bih samo par reči da vam kažem. Imam 75 godina, suprug ima 82, imamo dva sina, jedan 55, jedan 52. Mogu da vam kažem da to što deca ne obraćaju pažnje kako se priča, to zavisi od roditelja i od njihovog vaspitanja. Kako su naučili decu, kako su se oni ponašali prema svojim roditeljima, tako su naučili svoju decu. Nisu napuštovali oni svoju decu, ni ova deca, unučići, neće poštovati ni baku, ni deku. E, toliko. A to možemo da raspredemo priče 100 dana, ovo ili ono, a svi znamo da je to. Deca su puštena, im je sloboda, baka i deka trebaju da daju stan, da prodaju, da kupe kola. Kad to prođe, nema više ni bake ni deke, ali je to samo do roditelja. Hvala vam što ste mi dozvolili, prijatno svima. Hvala i vama. Hvala vam na javljanju. Amin. Na ovo samo čovjek može da kaže amin. Ja bih samo dodala ovde da nije, gospođa, slažem se sa vama u potpunosti, ali nisu samo roditelji ti koji uče decu kako će da se ponašaju. Moramo da znamo da tu postoji društvo i okruženje i sve ono što utiče prosto na nekoga kao ličnost koja se razvija tokom godina. Ali roditelj je taj koji to se centrira vodi. I moje dete svašta gleda, čuje i sve ostalo. Ali ja sam to koja sve tu obliči. Tako da... Tako je. Ili vi i vaš suprug? Kod mene ja sam sa detetom. Nisam ni sumnjao. Dobro. Ali u svakom slučaju, znači ja sam isto stava da moje dete vaspitavam ja i da sam ja odgovorna za svoje dete i za njen rast, razvoj. E sad isto tako, naravno, imate u praksi da su roditelji stvarno divni i posvećeni, a da prosto se nešto desi. Sad, da li se to dešava opet pod uticajem okruženja ili nekim ličnim nedostacima? Ja lično mislim, ako su roditelji divni i posvećeni i daju neizmjernu ljubav svoje deci, da tu ne bi smelo i da nikad nije bilo problema kada roditelji postanu seniori i zanemoće. Ali ne pričam u tom smislu, ja pričam generalno u smislu. Roditelji, nema ja, roditelji. U smislu ovaj... generalno vaspitanje razvoja. Nego mi smo zapostavili vas. Ja poštujem starije, pa sam vas pustila. Evo ja sam starija. Sanja, ovako, dakle, vi se krećete prosto, da kažemo, u krugu poznatih ljudi i kako to izgleda, dakle, kada neki naši, da kažem, pevači, glumci i tako dalje, koji su i voditelji. Manekeni. Dobro, manekeni će samo svoje ime da kaže. Ali kada uđu u te neke pozne godine, da li opada to neko poštovanje prema njima i da li, evo imali smo prilike da vidimo ove priloge, dakle da neki prosto i umru u bedi, a neki svoj život, dakle, nastave u toj starosti koja je prosto su siromašni u tom periodu. To je jedno od pitanja koje često ja postavim, recimo, starijim pevačima, pevačicama, godištem samo. Estradnim umetnicima i umetnicama. Pevačima i pevačicama. Dobro, ajde. Estradni, svi umetnici. Oni vole da budu estradne umetnici. Dobro, ajde, ako vole, nek budu estradni umetnici. Da li ih poštuju mlađi kolege? Oni odgovaraju da smatraju da su ipak oni imali više poštovanja prema njihovim starijim kolegama, da se oni suočavaju sa tim. Naravno, ne možemo generalizovati ni to pitanje, sve to zavisi. Ne možemo ni da li je posao koja je sfera, ali eto, to je jedan od odgovora. Ja nisam primetila da sad gledam šta ko kako se ponaša, iskreno ne stižem, niti me zanima. Trudim se onako da učestvujem u tom razgovoru gde se nalazim. Ali to je neko možda neko stanje društva.
Da, a na primjer imamo neke pevačice ili glumicu Sonju Savić i tako dalje, koje su dakle bile su u zenitu popularnosti, a onda prosto je došlo do nekih, dakle, skončili su život na vrhuncu, da kaže, popularnosti, pa su skončili život drugačije. Da, igrom slučaja ja izuzetno uvažavam rad Sonje Savić i baš sam onako posvećena bila kako bi što više saznala o njenom životu, jer nažalost nisam mogla ni delić toga da osjetim, jer sam 88. godište. Ona, koliko sam shvatila, ona je u tranziciji živjela decenijama i ona nije bila dovoljno ni plaćena, niti su joj plaćali neke predstave i mnoge nagrade koje je dobila i način na koji je ona predstavljala ne samo sebe, već čitav ovaj region. I ona je jedna od tih koja je potpuno skrajnuta. Koja je skrajnuta, koja je, neću reći zaboravljena, mislim da nikad takva osoba ne može biti zaboravljena, ali u tom trenutku da. Na ivici egzistencije. Na ivici egzistencije. Tu je i Margita Stefanović, koja je završila u domu. Moramo samo da napravimo ipak negde paralelu da govorim. Margita Stefanović nije završila u domu. U Zvečanskoj su je na kraju našli. Nije završila u domu. Nije u domu, da. Ja sad zaboravila sam. Smo pričali o domovima, pa nije ostalo. Ali moramo da povučemo. To je bila bolest. Zavisnosti. Borog, bolest, zavisnosti. Da, ali ako govor jest. Divna Margita, jedna najlepših crnih žena Beograda, to se ja sećam. Ali ako govorimo o poznatim ličnostima. I nedavno smo videli neke glumice, pevačice, da dolaze po obrok. I sigurno ćete i vi to govoriti. Imali smo, evo, i propratili smo to, tako da. Ali počeli smo i o toj toleranciji. Koliko smo mi tolerantni prema starijima? Evo, Rade, hoćete vi, Nadežda? Pa da vam kažem, mi stalno pričamo o nekoj otuđenosti. Ja mislim da nije prisutna toliko otuđenosti iz prakse. Ne, ja ću da vam kažem iz prakse. Obeležava im se rođendan, svi praznici. Srodnici dolaze jako često, prisutni su. Evo, imali smo skoro proslavu 100. rođendana. Prave se spektakli od takvih događaja. Nema te otuđenosti kao što je po Evropi i po svetu. Ne, naravno, baš po svim zemljama, ali ajde kažem po Evropi. Mi smo ipak i dalje imamo kult zajednice, porodice. Nismo kao nekada svi pod jednim krovom i tri, možda i četiri generacije. Zato što, eto, priroda posla, sad se mnogo više radi u gradu, manje na selu i to je neka logika. Svako vreme ima svoje breme. Ali to je nešto što se plasira konkretno u medijima i društvenim mrežama. Znači, većina, ne većina, ali delimično javne ličnosti vole da podele fotografiju sa svojim nekim starim bakom, dekom i tako dalje. Eto, posetio sam ga u svom sam rodnom kraju. Neću da kažem da svi to koriste u marketinške svrhe, ali ima i toga. I drugi ljudi također kače fotografije, evo sa svojom bakom, dekom i tako dalje. I to se uslikamo se i onda već odemo sa društvom i ta baka, deka ostanu sami. Nije baš to toliko. Mislim da se malo to u medijima preuveličava. Ja odgovorno tvrdim da smo mi i dalje posvećeni našim najstarijima i posvećeni uopšte jedni drugima i da smo mi i dalje druželjubivi, da smo mi ovdje prevashodno iskreni hrišćani i pravoslavci, da je nama to i u religiji, i u veri, i u onome što smo učili. Naravno, i ono što smo učili od naših roditelja, da se skupljamo oko neke vatrice, oko neke sofre i da stalno nešto imamo razlog da budemo zajedno. Tako je, verujte, i u domskom smeštaju. A samo, Nadežda, kratko ćemo o toleranciji. Ja ću samo kratko, dakle, nismo u dovoljnoj meri ipak tolerantni. To moramo da priznamo. Tolerancija se uči. Moramo učiti da poštujemo različitosti. Ne moramo da se volimo, ali da poštujemo i da uvažavamo različitosti. Ali i to se ono prosto kreće. A kako podsticati to toleranciju, kako podsticati razmenu iskustava, međugeneracijsko učenje. Solidarnost, apsolutno. Pozitivni primjeri. Da, primjerima. Mi imamo ustanovljene i Međunarodni dan tolerancije, 16. novembar je, i tad se prave javni časovi za decu u školama. I mi, recimo, na Novom Beogradu imamo upravo tada mlade i stare i razgovaramo o temi i govorimo o tom značaju. Ali to ne možemo da radimo samo taj dan. To mora da bude deo školskog programa, kurikuluma. To mora da bude svaki dan da se radi. Jednostavno, bez tolerancije ne možemo. Ali gledajte, koliko smo mi bili netolerantni prema, recimo, drugačijim osobama sa smetnjama u razvoju.
Pa nisu hteli, znate, roditelji da prihvate da njihova deca idu u isti razred, u isto odelenje sa decom ili sa decom, ne znam, bolesnim, roditelji ako su bolesni od HIV-a. Sećate se već kakve smo slučajeve imali, plaše se za svoju. Moramo da učimo i na koji se način nešto može i dogoditi ili ne može dogoditi i da negujemo i podstičemo. Pa nismo volili da vidimo i da, sa Romima da idemo. Pa su onda otvarali specijalne škole, neka oni idu tamo, a uopšte nisu bili za specijalne škole, nego mi nećemo da nam prljaju ili već kako je se gledalo na to. Mislim da situacija... Valjamo li mi kao ljudi ako smo takvi? Pa napredujemo. Da li vi imate neki primer neke lepe saradnje i odnosa između seniora i nešto nekih mlađih od njih? Ma kako da ne? Evo ovde u Beogradu postoji jedna družina koja se zove Starišani i Mališani. Divno. Da, gde deca iz osnovne škole, jedna od mama od te dece, ima afinitet prema glumi i ona je okupila decu, naravno u saradnji sa učiteljicama, nastavnicima, sa jedne strane i penzionere, i to na prvom mestu prosvetne radnike koji su radili u školama, pa im nedostaje sada druženje sa decom i zajednički prave pozorišne predstave. U školi Petrović Alas, u Alasovoj školi, to je iz 7. jula, i sad se ne zove Kralja Petrovića, na Dorćolu, osnovna škola. Sad su imali pozorišnu predstavu pred Novu godinu po Danilu Kišu, po jevrejima, jevrejskoj porodici. Fantastično su napravili. Bilo je preko 200 ljudi u školskoj sali, naravno bila sam i ja. Koja je to sinergija i energija? Sedmaci, osmaci i šestaci, a sa druge strane ljudi 65, 70, 75 godina. Fantastično. Tako je, pa za starije ljude možemo da kažemo veoma često da su i riznica znanja. A ja sam sigurna da je svako od nas da pamti da je nekad nešto naučio i da to doživotno pamti od starijih. Evo, Kristina, da li imate vi neki vaš primer? Šta je za vas upečatljivo? Šta ste naučili od nekoga, neke starije osobe, a da ne bude nužno vaš roditelj? Pa ja sad ne bih baš pričala šta sam naučila, ali recimo mom starija osoba, duša nažalost, preminula je u novembru prošle 2022. i to iznenada. To je moja tetka koja je bila kuća do nas u Crnoj Gori. I naučila i svašta, ali to je recimo za mene bio šok. Znači, ja mogu da kažem, ja osjećam da smo mi bile bliske i stvarno smo bile bliske. Nažalost, udaljenost što su oni živjeli u Crnoj Gori, ja u Beogradu nije mogla uticala je i na... Uvek je bila želja za više viđenja i druženja, pa onda kad se ode na more, onda naravno velika familija, sve obići, pa dete, plaža i sve ostalo. Ali... Mnogo je primjera. Ja mnogo primjera oko sebe imam da jako lepo funkcionišu između generacija. Veoma često vidite neku mladu mamu koja šeta dete, ali tu je sa njom njena majka, pa pričaju. Onda kada, ako prođete bliže ili se zadržite u blizini, čujete da to nisu razgovori, ona neka strogoća, neki autoritet, da je neko veći autoritet, neko manji. Šta ste vi naučili od vaše tetke konkretno? Jeste naučili nešto konkretno? Da razvlačite nešto, da pravite nešto. Šta ste naučili? Nešto ovako. Podelite to s nama. To je najvažnije. Sanja, vi? Pa, ja sam dosta toga naučila. Ja sam naučila od njih ljubav prema životinjama, ljubav prema prirodi, na koji način treba... Ok, ajde, porodice, jesu roditelji mene učili najviše, oni su mi baza pre svega, ali ovo je onaka nešto... Jeste naučili neki vez, neko štrikanje? Jesam, vezla sam, kopala sam krompir, jeste da nisam nešto bila... istrajna u tome. Bila sam najmlađa pa su me štedeli malo, ali sve onako... Bilo je zanimljivo tako učiti te vezove, štrikanje i to. Kako nije, pa oko konja, oko krava, oko svega toga. Mislim, zaista onako, ja sam veći deo detinjstva provela tamo. Jesam, nisam uspela, nisam naučila, probala sam da pokušavala. Vi ste srećni, danas ima mnogo dece koji nisu vidjeli ni domaću, a kamoli divlju životinju. Ja sam se iznenadila da i moje prijateljice, mojih godišta, kaže, nisu vidjeli krave. Kako nisi videla kravu možda pre nekih 10 godina? Još malo pa će domaće životinje da budu barabar stanovnici sa ovim divljim u zoološkim vrtovima i to će biti ok. Da ih obilazimo. Da, da. Jeste vi nešto, da li se pre sećate šta ste vi naučili od nekog vašeg starijeg ili šta ste vi naučili nekog vašeg baš mlađeg?
Možda i to lakše. Pa da, ja se ne sjećam baš konkretno, ali stalno postoji taj uzajamni uticaj između ljudi, naravno, a čak nisu ni važne godine. Kad sam bio mlađi nego što sam sada, a i sad sam i dalje mlad, ja sam upijao. Upijao sam sve što me interesovalo. I od roditelja, i od prijatelja roditelja, i od moje babe i dede. Moj sin se, recimo, koliko sam ja voleo i poštovao mog dedu, zove Aleksa po njemu. Tako da, to je jedan uzajamni proces i tako bi trebalo da ostane. I dokle god smo ovde, trebalo bi da se uzajamno poštujemo i naravno volimo, jer to je osnov svega. Tako je. A šta sam ja naučio? Pa ja, recimo, imam unuka i on mene naravno ne zove deka. Nego deda, da to znamo. Ne zna da je to nedozvoljeno. Ne, on mene zove... Gde si poslednji suri orle u zemlji Srbije? Pošto sam ja na mrežama, između ostalog, ovo, i sebe sam nazvao poslednji suri orle u zemlji Srbije, a zašto nećemo u ovoj emisiji da pričamo. I onda moj unuk kaže, ti si još malo poslednji suri orle, a ja ću biti budući poslednji suri orao u zemlji Srbije. Eto, znači da ste mu uzor. Ja moram reći da sam ja od moje bake, zapravo mi u Sremu, maminu majku često zovemo majka. I ne znam da li to neko zna, ali uglavnom ja sam od nje naučila da razvlačim pitu. I znači onako sve oko stola, pa prebacimo i pita se napravi. Prava, znači onako pita, nema što. Pa gde je pita sad? Nema pita danas. Samo što nije. Rade, šta ste vi naučili od nekog vašeg? Ali sljedeći put kad budete došli, Dragana će napraviti pitu, to će biti domaći zadatak. Dobro, obećavam. E pa onda ću ja da donesem ono što sam ja od mog oca naučio, a to je da napravim dobru kobasicu. Odlično. I to je, doduše, više recept baninski, tamo ono Gavrilović i slično, pošto je mama sa Banije, a otac je se bavio baš kao tehnolog mesa tim stvarima. I znam da napravim dobru kobasicu, ali pre svega su nas učili zaista onako u jednom hrišćanskom duhu da budemo česti i pošteni ljudi, brat i ja, i da cenimo druge i da poštujemo, ali naravno da to tražimo da bude ono i nekako vraćeno. Da ostanem kod Dragarine pite, pošto ja ne jede meso, tako da... Pa može ima i veganske kobasice. A pa mogu prebrati jedan dobar da vam spremim. Ili posne punjene paprike od mame i tako. Šta sam ja naučila? Ja sam ponosna što od svojih unuka sam naučila mnogo tih novotarija oko pametnih telefona. Kako da kopiram one poruke i da šaljem, kako da pritiskam i gde srca tamo, kad se, kad koji onaj smajlić i puno toga. I nadponosna sam. Sada vidimo kakav je odnos prema starijima. Recimo na Barbadosu imamo jedan prilog, pa bi ja voleo da ga mi svi zajedno vidimo i naravno prokomentarišemo posle. Dok u našem društvu ne poštuju mnogo starije ljude, na Barbadosu to nije tako. Kad napuniš 100 godina, državna pošta izda markicu sa tvojim likom i lepete i šaljute i meni je to sjajno. Bravo za Barbados. Čuli smo, ovo je zanimljivo, ne znam da li istina, ali je što ti 100-godišnjaka, baš ne znam koliko ima na Barbadosu, znam da ih ima dosta u Japanu, na Kavkazu i tako dalje. Ali dobro, ako budemo bili sa 100 godina ovde, očekujem jednu marku. Produžava se životni vek, ima i kod nas danas. Ili ćeš da odemo na neko divno letovanje na Barbados kad napunimo 100 godina, pa eto... Da dobijete poštu za Barbados. Da, da. Malo je daleko, sad ne znam koliko je put je zahtevan prilično, ali ja sam htela nešto drugo da kažem. Ako dobro poznajemo svoje starije, a i tako da kažemo, odnosno starije članove svoje porodice, onda, između ostalog, bar po meni je možda najvažnije da učimo, aj tako da kažem, i na njihovim greškama. Da vidimo gde su se oni trudili, a možda pogrešili, gde su se trudili, nisu imali sreće ili tako dalje. Pa nekako sve to da isto uzmemo u obzir. Tako je. Nadežda je pomenula da je ona naučila od svojih unuka. A da li je nužno uvek da je ono što dolazi od starijih generacija nešto što je demode? Šta mislite o tome? Evo, mlade dame, možda će prve da kažeš. Moda se vraća, to znamo. To je, evo, Đorđe najkompetentniji da kaže za modu. Ali ovako generalno, dakle, kada nam neke savete daju, mi mislimo, pa to je bilo u tvoje vreme. Ali, znate šta, mnogi, ajde tako kažemo starijima, da meni nešto smeta taj izraz, opet kažem i ja se sad već računam u stariju, mi se svi sećamo šta smo mislili. Ja volim izraz seniori. Dobro. I to je plus i benefit, recimo, u mojoj profesiji kad vas stave kao senior u kvalifikacijama.
Ali isto tako mi se svi sećamo, pa evo unazad skoro kad gledamo u dešavanja proteklih godina kako smo imali jedne stavove, pa recimo jedne stavove u zikovida, pa jedne stavove u zivakcina, nešto što nam je najbliže. Pa se to sve jako brzo promenilo i na drugi način se gleda. Isto tako veoma često kad pričam ili sa mamom ili kad pričam sa nekim klijentom koji stavom kaže 60-ih smo mi tako bili smo ubeđeni, ali sad vidimo kolika je to greška bila i tako dalje. Tako da ovo jesu te priče nekada korisne, ali te priče pokazuju kako se u stvari mišljenja menjaju i društvene pojave menjaju, kako ništa ne treba uzeti zdravo za gotovo, sve treba uzeti sa rezervom, jer nešto što ja znam, ja sam bila ubeđena u neke stvari pa sam posle videla da to baš i nije bilo tako. Znate šta je demode danas? Da se ide na matine, kako je se išlo 60. i 70. godina. Ali to sad opet ulazi u modu. To je opet sada. Morat ćemo vas nadežda u neki izlazak. Ne, ali to je izlazak i do 8 sati uveče. Danas mladi, oni kreću u 11 sati i to često stari znaju da prave greške. Da kažu, ona izlazi u 11 sati u ponoć iz kuće, pa ceo dan posle spava. Prilično to promenjeno. E, to je, ali dobro se. Mnogo dogošenije ranije. Promenilo se, ne može onda iza do 8 sati, kaže, a ja sam se do 8 sati morala vratiti kući. Pa šta će onda ide da izađe postpodne kad njegova društvo celo? To je tačno, to je tačno. Ne, matine je sad počeo da bude za nas srednju generaciju interesantno, ali za te mlade nije. Moda vraća se i ono što je se nekada nosilo. Dakle, to ide ciklično, druge stvari. Da, baš ciklično. A koje su najčešće predrasude, recimo, da koje se koje imamo o starijim osobama i koje mogu da izazovu smetnju u odnosima. Koje su to predrasude s kojima se vi susrećete? Oni su matori, oni su smor, oni su izlapeli, oni su džangrizavi, oni su dosadni, oni su, dakle, predrasude, sve predrasude. Tačno, to su tačno predrasude. Ali isto tako, prepuni su i stariji predrasuda za mlade. Oni spavaju do podne, hoće leba bez motike. Tačno, tačno. Da. To je sve tačno, da. Ne zna ni kafu. A sad ćete da jaje da isprži. Jeste, jeste, ne zna ništa. Ma koja je tvoja škola, koja je tvoja dva fakulteta? Proverit ću ja, to nije tačno. U moje vreme se učilo više. Ali dobro, istina je da je ova moda ovih dobrih ocena. Još ja kad sam bila na fakultetu 90. godini, tad su profesori govorili da je tada moda desetki, devetki. Da je u njihovo vreme kad su oni studirali to šestice, sedmice, retko ko je dobio. Ja sam bio jako modern u to doba, pa sam samo šestice dobio. Ja pratim modu stalno. Evo imamo uključenje još jedno. Dobar dan, ko je sa nama? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ovde je Dragana iz Ćuprije. Dobar dan, Dragana. Htela sam da pitam, ja živim sa sinom, sin je bolestan, ima tri vrste epilepsije, ima, ne mogu sad, ne znam kako se to kaže, socijalnu radnicu sam htela da pitam. Ja bolujem isto od angine pectoris, nisam sposobna za rad. Bolujem od psihičke bolesti, pijem psihičke tablete. Kičma mi je otišla. Tako da ja primam socijalnu pomoć samo 13.000. Sa tih 13.000 ja sam pre 10 godina tražila da mi daju neki stan. Nisu mi dali. Ja živim privatno, plaćam 50 eura stan, plaćam struju, plaćam vodu, plaćam dažbine. Meni i sinu ništa ne ostane za hranu. Kome to treba da se ja obratim? Ako vaše dete nema nikakva primanja, a invalid je, kao što vi pričate, pokušajte preko Centra za socijalni rad za njega zapravo otiđite i tražite novčani dodatak za tuđu negu i pomoć ako vi brinete o njemu. Na taj način ćete nešto popraviti svoju materijalnu situaciju. Što se tiče novčane socijalne pomoći, ona je tolika kolika jeste i tu ne može stvari da se promene ništa. I budite uporni u Centru za socijalne. Imamo li neki odgovor? Šta da radimo ako ne zaradimo za penziju? Da.
To sam ja malo pitala da pitam. Nadam se da ste dobili dovoljno odgovora. Kako žive tih 120.000 koji su bez ikakve penzije? Nisu oni svi siromašni. Neki imaju decu i imaju neki, pa pomažu im deca. Ali oni koji nemaju nikoga, verovatno, ima neki deo njih koji stvarno nemaju. Ima koji žive od novčane socijalne pomoći od države, ali to je negde svega oko 17.000 njih. Šta je u pitanju? Postoje visoki prag uslova koji treba da se ispuni za novčanu socijalnu pomoć. Dakle, i to je najveća primedba. Znate, nadeš da kolika je ta novčana socijalna pomoć? To je, da li za to radno nesposobne, a to su spadaju i stariji od 65 godina i osobe sa invaliditetom koje su mlađe. Ona je sada negde oko 12.000, valjda toliko. Rekli ste, i šta možemo mi da uradimo s tih 12.000 realno? Stariji od 65 godina. Spadaju po zakonu. Nije veća. Po kvartalima se podiže. Čak i tuđa nega i pomoć je znatno napredovala. Ona se jeste povećala. I naknada stare. Ovde je najveći problem ako stariji ljudi, čak i mlađi, nisu za starije radno nesposobne je 20% veća novčana socijalna pomoć u odnosu na radno sposobne. A ako su radno sposobni, tako je vreme, ja recimo znam, neke i radno sposobni prima i 9 meseci u toku godine. Recimo, u pitanju je pekara i pekar, moj prijatelj, koji nije mogao da nađe odgovarajuću radnu snagu, odnosno broj radnika, i on je krenuo po domovima penzionera da traži žene koje su još uvek radno sposobne i da im ponudi posao, recimo, da rade kod njega u pekarama na 4 sata. Što je također može da bude ko može, jedan dodatak penziji, vrlo korektan. Preporučujemo i puno starijih i rade i zarađuju sebi. I zašto je važno da rade i da imaju aktivnosti? Predupređuju fizičko bolesti, mnoge koje se inače javljaju kad su stariji. Dakle, neće biti, kasnije će, odgodit će mnoge stvari, manje će ići kod lekara, manje će od njih zavisti, bit će u kontaktu sa društvom, sa drugima, još će doprinositi i sebi, imaće obaveze, jako važno. Jeste, ali to je ono što nauka kaže, da posao nije samo zaposlenje, nije samo ekonomska kategorija, već socijalna, društvena. Apsolutno, i zadovoljstvo lično da radi. Doprinosimo, imamo značaj, važimo. Ali pogledajte, Kristina, mi važimo za srednje siromašnu zemlju. A koliko mi šatora imamo po ulici sa nezbrinutima i sa beskućnicima? Nemamo uopšte. A pogledajte gde ih ima najviše. U najrazvijenijim zemljama. Tamo ima najviše siromaštva. Jeste, ali tamo oni koji su bogati, to su enormna bogatstva. Ja imam tu sreću da jako često putujem. Politiku koja čak i napreduje. Tako je. Ja mogu da kažem i da pohvalim naravno i prethodne ministre, a i pogotovo važećeg Nikolu Selakovića, nadam se da će da ostane s nama i kod nas kao resorni ministar, mnogo toga se pomera i menja. Samo treba pričati, treba biti sposoban da se kuca na vrata, da se vrata otkrije. Zato sam ja rekla Ne samo pričati, nego preduzimati. Vi ste postavili jedno značajno pitanje. Šta ako, znači, dođemo do 63 godine, 8 meseci, odnosno muškarci 65 godina, ne steknu onu penziju, dakle, koja bi trebala da ima godine radnog staža, nego prosto su, znači, stari ljudi. Šta onda? Koliko oni mogu da dobiju? Da li mogu da dobiju neku penziju? Mogu novčanu socijalnu pomoć, ali ako imaju ispod hektara zemlje, ako stave hipoteku, imaju decu koja su zakonskoj obavezi da ih izdržavaju, ako ih utuže ili stave hipoteku na svoju imovinu, mogu dobijati novčanu socijalnu pomoć. Što se tiče penzije, za one koji su radili, ali nedovoljan broj godina, minimalno je 15 godina. I ti koji imaju manje od 15, konkretno? Oni koji imaju manje od 15 godina, upravo za njih godinama zagovaramo i sigurno će se dogoditi u nekom momentu da oni dobijaju neki posebni novčani dodatak. Priča se o socijalnim penzijama, ali oni ne mogu da budu penzije kao ove penzije za ljude koji su radili i uplaćivali doprinose, ali i oni treba da se obeštete jer su jedno vreme uplaćivali te
doprinose za penzijono, ali nažalost iz raznoraznih razloga nisu dogurali do 15 godina. Mnogi su radili sezonske poslove u zemljoradničkim zadrugama. Pa im nije uplaćena starost. U građevini je isto mnogo sezonaca bilo i oni su dobijali dnevnicu mesečno na ruke, ali nisu... Prosto je tako vreme bilo, takav sistem. A nadležno da vas pitam, da li to znači i ako imaju supružnik, jedan supružnik dobija penziju, taj drugi koji bi dobio, da kažemo, hipotetički tu staračku penziju, on bi mogao da je ostvari, bez obzira što živi sa supružnikom koji ima penziju. Zagovaramo za takve i država to mora da donese u nekom momentu rešenje. Samo nastavite da vršite pritisak na državu, mora to da se reši. Tako je, tako je. Ljudi nisu krompiri ili bubašvabe i tako da. Znači mora da se živi od nečega. Zaista imamo ozbiljno razvijenu socijalnu politiku. Znači, verujte, ja putujem po celoj Evropi, da ne kažem i svetu, i znam kako tamo funkcionišu udruženja. Ništa to nije nešto preterano bolje. Jesu oni razvijeno društvo, razvijenije, ne svi, ali razvijeniji su od nas. Imaju veće budžete, ali nije tamo neko baš maženje, nemojte misliti. Ova naša neotuđenost i naša ljubav koja zaista nas pleni i ovaj odnos ka jedni ka drugima, mladima, starima, bez obzira, nas to ipak diže iznad ostalih drugih hladnih naroda, bez obzira na njihove visoke budžete. Nekad je starom mnogo potrebnije društvo i pažnja nego novac, jer oni sa jako malo novca mogu lepo da žive. Ali ako su sami, taj život je ništavan. Ako su u društvu, ako im se malo posveti pažnje, oni su na tome mnogo, mnogo zahvalni. Između ostalog, naravno. Koliko poštujemo odluke, na primjer, izvinjam se. Jedan od razloga zašto se naši Srbi vraćaju u Srbiju sa zarađenim penzijama u inostranstvu je to što je ovde ipak lepše živeti svoj među svojima, a i te penzije su dosta komotne da mogu lepo da žive. Ali se vraćaju i zaposleni. Radno sposobni. I vidjet ćete koliko će toga biti u narednoj godini. Ja se nadam. Sigurno, odgovorno. Ja se nadam. Zato što nas stalno zovu i pitaju kakva je situacija. Zovu nas iz inostranstva ljudi koji su nekad radili u našem sistemu. Ostali smo u kontaktima. Nisu zadovoljni tamo. Građani su drugog reda. Pričaju razne svoje dogodovštine i iskustva koje su nakaradna, znači zaista su onako potišteni i mole Boga samo da se ovde stvore kakvi takvi uslovi da se vrate. Čim im se nešto garantuje? Jao, pa možete da mi garantujete da će biti plata tolika? Da, naravno. Evo, ugovor o radu šaljemo. Dolaze velike. To je tačno. I bit će toga sve. Ja bih malo da, evo sad skrenem temu, da vidimo nešto, jedan drugi segment, dakle, starijih osoba i to koliko ih poštujemo. Koliko poštujemo odluke starijih osoba? Dakle, ne pričamo tu o nužno starim osobama, nego prosto osobama koje su, eto, posle 65. godine pa više. Dakle, ukoliko, na primjer, one odluče da se zaljube, da uđu u neke nove, dakle, životne tokove i tako dalje. Da spremamo svatove odmah. Pa, na primjer, koliko smo mi kao mladi sad spremni da to prihvatimo ili pak da osudimo? Pa, kako očekujemo da se niko ne meša u naš život, smatram da mi ne trebamo da se mešamo u tuđi, a u svakom slučaju svako ko je poslovno sposoban, znači sposoban je za suđivanje, nije mu postavljen staratelj, ima pravo da samostalno donosi odluke o svom životu. Gospođo Kristina, to je advokatura. Mi govorimo o životu. Mi govorimo o životu. Pustite mi koju advokaturu sada. Ajde ovako, onda iz poslovan, kažem, bilo je primjera da dođu deca i da tvrde da su tata i mama malo poblesavili, aj tako da kažemo. Žive novu mladost. Da imaju partnere i ostalo. Ali realno... Pravi savjeti. Imaju li prava da imaju partnera ti stariji? Naravno. A zašto mi, ako ih volimo, to ne bi podržali? Ja to ne razumem. Ja se potpuno slažem da to treba podržati. Naravno. A sačekajte sad. Imamo još jedan segment. Ako je negde deo pitanja imovina. E, šta sam to htjela da kažem. Našto bi taj partner imao pravo? Naravno, tu se da adekvatan savjet. Imovina može da se zaštiti. Da taj budući, postojeći partner nema nikakve veze sa tim i ne može nasledstvu da napravi nikakvu štetu. Međutim, ono što smo također propustili da spomenemo, a ja mislim da treba da se kaže, pored naše moralne obaveze o kojoj smo u suštini pričali da pomažemo i izdržavamo starije članove naše porodice, mi imamo i zakonsku obavezu da izdržavamo članove porodice koji to nisu u stanju.
pa je zato i gospođa Nadežda spomenula u delu, u momentu kada se traži socijalna pomoć, da mora da bude tužba prema deci za izdržavanje, da bi se uopšte stekli uslovi za socijalnu pomoć. Znači, ne samo moralno, moralno može ili ne može, ali zakonski mora. Naravno, postoje načini da se ta zakonska obaveza i izbegne ukoliko dete, odnosno oni koji je dužan da daje izdržavanje, nije sposoban da to da, nema sredstava, izdržava druga lica i tako dalje. Ali, znači, nije to samo naša moralna obaveza. Mi imamo i zakonsku obavezu da pomažemo roditelje i druge. Hvala vam, gospođo Kristina. Nadam se ste čuli advokata. Ništa niste platili, niko nas ništa nije platio. Advokatski honorari nisu mali, tako da evo, sad smo svi uštedeli. Ja hoću da se uključim u diskusiju. Ali bitno je da se zna, nije nam samo to pravo. To moramo da imamo pravo. Svi smo uštedeli. Da li treba da poštujemo odluke starijih i na svoj emotivni život ili partnere ili šta sve u ovim godinama sadašnji. Mnogo se situacija promenila u odnosu na vreme kako je bilo ranije. Na prvom mjestu mislim pre Drugog svjetskog rata. Danas je na bolje se promenila. Danas se to i tekako smatra, ne samo toleriše, nego se smatra najnormalnijim da čovjek ima pravo na svoj izbor. I imamo 80-godišnjake koji su po prvi put stupali u bračnu zajednicu ili u partnerske odnose, a imamo i one koji su već... Ali analizirala sam, prateći situaciju nasilja nad starijim osobama, pa sam analizirala šta se događalo pre Drugog svjetskog rata, kako je bilo. I čitajući politiku, politika iz 1938. godine, slučaj gdje je sin ubio oca. Zašto ga ubio? Zato što umrla mu je majka, odnosno supruga, i ovaj je izjavio jednog dana sinu da je on rešio da se oženi. Sin nije mogao to da prihvati i on je jednostavno izvršio ubistvo oca. Danas to se apsolutno nigde ne bi dogodilo i te kako je... Da li se ne bi dogodilo? Nadam se da ne bi tamo. Ali ima da se protive. Tako je, da. Devijantna ličnost. Ali ja moram da kažem, vidite, najveća sreća je kad vam se roditelji vrate iz provoda, živi, zdravi, da ne brinete. Upravo o tom provodu ćemo sada da pogledamo nešto. Imamo sljedeći prilog da vidimo, kaže ovako, stariji žele da su mladi. Pa ajde da pogledamo. Evo, ovim prilogom smo se nadovezali baš na ono o čemu smo malo čas govorili. Ne znam, Nadežda, mislim da je ona imala da završi na ovu temu. Evo, počeli smo dakle o tome kako prosto ta neka nova mladost može da se javi i kako to prosto može da bude i lepše. I najnormalnije i poželjno. Ali naravno, ako se ni u čemu ne treba preterivati, ako se pretera u nečemu i ako se vidi da to već nije nešto što je u skladu, onda se treba obratiti... Radi šta vi mislite? Ne treba uskraćivati svakom priliku da bude srećan. Svako treba da radi ono što ga čini srećnim i zadovoljnim. I treba mu još dodatno i omogućiti i podržati ga i pomoći mu u toj odluci. Ja znam jedan primer. Moji kumovi žive u Nemačkoj. Njihove prve komšije su prodale kuću i kupile su pokretnu kuću. Novi neki kamper. I oni sad putuju po toplim zemljama i menjaju destinacije. Baka i deka, 65-6 godina, vitalni, vozili uvijek bicikle, sad su bicikle pozadi, imaju lepo kamper i oni putuju. Njih ne interesuju više ni familija, ni deca. A kako ih okolina gleda? Ali mislim, tamo otišli u penziji. U penziji su, otišli su u penziju i eto, ali su vitalni i oni voze oboje. A kako okolina gleda na njih? Pa, mislim, kod nas bi bilo verovatno osude kao jao ludaci, budala i ne znam ja šta, da mislim, ružne reči, ali tamo je to malo te ne sve više... Ne bi bilo, ni u Beogradu više ne bi bilo. Bilo je svaka im čast. Da li imate neki konkretan savjet seniorima, konkretan savjet radite to i to da bi bili srećni i da bi bili dugovečni? Sve treba raditi ono čega su ostali željni kroz život. Da li je to da putuju, da li je da slušaju muziku, da li je da idu na koncerte, da li je da prave žurke u kućnim uslovima i roštilje, šta god, sve što su u mogućnosti. I treba da traže da im se to omogući, da i mi to omogućimo. Da i ako mi nekad nešto ne prepoznajemo, oni treba da nas upute. Pa čak i u kolektivnom smeštaju i naravno u kućnim uslovima. Gospođo Nadežda, imate vi neki savjet? Živite život. Živite život punim plućima. To je to. Imate vi neki savjet?
Pa ja bih apsolutno sve podržala, sve što je već rečeno. I uvek muzika, Sanja, ali tako? I uvek muzika. Muzika i muzika. I nema dalje priče. Mislim, potpuno je neverovatno da bilo ko kome, da nekome smeta nečija sreća, nešto što mu pričinjava zadovoljstvo. Oblačite se kako hoćete. Gospođo Kristina, šta bi vi savjetovali starima? Prvo, dok smo mladi, još čuva zdravlje, da bi bili što zdraviji u nekim starijim godinama. Dok smo mladi, da mislimo na to da se obezbedimo što je moguće bolje za neke starije dane, a onda kad ti stariji dani dođu, da se što manje suzdržavamo, jer već kad treba da pazimo u prethodnom delu života kako se ponašamo i šta radimo, da se opustimo u tim danima. A inače, ja mislim da je starost kao pojam prevaziđen i da u tom smislu napredujemo i da smo mnogo duže mladi nego što su neke generacije ranije. Znate, mi raspisujemo, naše udruženje promovišemo aktivno, zdravo i produktivno starenje. Godinama, ovo je 10. godina kako raspisujemo konkurs za najbolji putopis starijih osoba. Promovišemo putovanje i na putovanju da prosto bude i ono psihički prisutan svugde i da beleži svoje utiske kada se vrati, da piše putopis i da onda dobije nagradu. I moto našeg konkursa nije važno koliko godina imate, nego kako živite u godinama koje imate. Ima puno mladih koji ne znaju da žive i puno mladih koji su nikakvi. Nikad im ne bi dali kako žive, koliko godina imaju. Mi ćemo pokušati da organizujemo jedan koncert. Imam dosta prijatelja muzičara i skupljam tako informacije ko bi želeo da besplatno dođe da organizujemo jedan koncert upravo za stare ljude, ne samo one koji su u domskom smeštaju, da ne bude samo za mlade, rock'n'roll i slično, nego da bude stara izvorna muzika i da to napravimo negde na nekom javnom mestu. To je plan, pa sad kad ćemo uspjeti da ostvarimo, ne znam, ali obećam. Nadamo se uskoro. Obećam da hoćemo. Ja moram, Đorđe, vas da pitam. Prvo moram da kažem, u ovom prilogu smo videli, evo i ovo vožnju motora. Da li vi kao ovako mlada osoba, možda u tim srednjim godinama i dalje konzumirate taj... Prvo da kaže koji motor vozi. Je li Harley ili... Ja ne vozim Harley zato što je Harley za motorce. Ne, da. Ja vozim motor za mlade. Ja vozim Aprilijaka, Ponort ili Kubika, 100 konja i tako dalje. Pa sam htio pitati gospođu Natježdu da li važi putopis koji je pisan na motoru, s motora i tako dalje, pa da se prijavim za taj konkurs. Apsolutno. Đorđe, prvo mesto preko veze. Apsolutno. Neću vezu nikako. Imamo 5 kategorija. Putovanje u inostranstvo, putovanje po Srbiji, najlepša ženska, putopisna priča, najbolja muška putopisna priča i putopisna pesma. Inače se može pisati putopis na osnovu aktuelnog prošlogodišnjeg putovanja, a za one koji, nažalost, nisu više u stanju da mogu da se kreću i da idu iz kuće, mogu pisati putopis i svoje sećanje i opisati, recimo, svoj prvi odvajanje od roditelja, odlazak u srednju školu negde izvan svog mesta življenja, svoje zapošljenje, prvo putovanje u inostranstvo, odlazak u vojsku ili već hiljadu na more, hiljadu jedna mogućnost postoji. I najlepši par. Apsolutno. Takmičenje je najlepši par. I svaka vam čast na prosvećenosti, gospođo Nadežda, da ste još dugo zdravi i da možete da se baviti istom energijom. Nije on samo regionalni za Srbiju. Nama se javljaju 1100 autora je za prethodnih 9 godina se javilo. Sad je aktuelan do 1. marta svake godine konkurs. Učestvuju stariji od 60 godina. 60 smo stavili, to je priprema za penziju. I svi bivši Jugoslovenski republika i sa svih kontinenta iz nekih 20 nešto različitih zemalja gde god ima ljudi sa jugoslovenskog prostora bivšeg, oni se javljaju jer vole na srpskom jeziku da pišu i da prosto razmišljaju na srpskom jeziku. Gospođo Nadežda, nemojte od mene da očekujete pesmu jer nisam pesnički tip, ali putopis na motoru o kome razmišljam već nekoliko godina da sa nekom ekipom mojom, motorista, gde su većina su meni generacijski bliski, obiđemo malo nekakve znamenitosti Srbije, ali ne one koje su mnogo poznate, nego neke koje su manje poznate, a koje imaju neku svoju tajnu priču, pa da prenesemo... To je fantastično. Ti zapisi su, znate, rekla sam, mišla sam kako se danas drugačije izražavaju mladi, kako misle u skraćenicama i sve što brže. Ali da vi vidite te rečenice, taj naraciju ljudi koji imaju 60-70, to promišljanje, to viđenje događaja i mesta, istih mesta koja odlaze oni posle 40 godina, pa prave razliku kako su ga videli kad su bili mladi, pa dok su išli sa svojim
mladićem i danas kad odlaze sa svojim partnerom na Instagram. To je fenomenalno. Tako da doista preferiram to pisanje, a to je prevencija. To je stvarno divno, da. I usamljenost. Pa čak i rakija ima drugačiji ukus kad se pije sa 25 i sa 65. I ja ću malo da vam pokvarim raspoloženje, ali na jedno pitanje nismo odgovorili, a mislim da je važno. Dakle, postoje ljudi koji su već sad, da kažemo, negdje u starijim godinama, koji nikada nisu udali se, oženili se, zavisno da li je muško ili žensko, zbog toga što su ostali u kući uz bolesnog roditelja. Ko tu pravi problem? Ko je tu kriv, ako možemo tako da kažemo? Evo, ko želi da odgovori na to pitanje? Evo, pošto ja znam neke takve primere gdje je bila ta priča da su ostali, da je to dete ostalo da bi čuvalo roditelje. Međutim, to dete, da sad ne spominjem više primjera, kad je našlo partnera koji odgovara, udala se ili se oženio. Tako da ja nešto mislim da je to iskorenjeno. To je čak ima i neki običaj, čini mi se po Španiji, da najmlađe dete ostaju uz roditelje da ih čuva, odnosno bilo ranije. Imaju čak i filmovi na tu temu. Ali ja mislim da to više ne postoji, da to dete koje ostane u kući uz roditelje, ja obično dete... Ja mislim da postoji posebno u ruralnim zemljama. Ja mislim da postoji. Bilo bi lepo da ne postoji. Moj utisak je da je to obično dete koje nije našlo partnera ili nije samostalno počelo život, pa eto prosto prošlo ali vreme sve se teže naći partnera, jer ako ste vi konstantno uz roditelja koji je bolestan, možda menjate mu kateter, pelene, šta god, znači zavisno od koja je bolest ili ako je dementan, koja je bolest u pitanju. Dakle, vi nemate prosto mogućnosti da izlazite sa društvom, godine dođu, prođu, izgubite društvo. Ja kažem vam, moje iskustvo i ja mislim da su ipak tu neki drugi motivi koji se možda ne prikazuju, da svako ko nađe mogućnost za neki samostalan život to iskoristi, što ne znači da će zapustiti tog roditelja, nego će brigu roditelja. Ali da li će partner taj, pazite, moramo da postavimo pitanje, da li će taj partner da prihvati tu osobu koja će da konstantno brine i dalje o roditelju? Ja prosto ne mogu da shvatim roditelja koji bi to zahtevao od svog deteta. Ali ja mislim da ih ima. Evo, da li vi možete da odgovorite na to? Mi imamo jako puno danas. Mi jako puno imamo, posebno u seoskim sredinama, ruralnim sredinama, porodica gdje žive jedno ili oboje starijih roditelja koji imaju 75, 80 i više godina i njihovu decu, sina ili kćerku koji ima 50 godina, 55. Koliko god hoćete ima neženja koji se nisu oženili. Što se nisu oženili? Prva stvar, kad su bili ono mlađi, devojke odoše u grad, otišle su u grad i nema ih da žive tamo. To je jedan razlog. Drugi razlog, što se nisu i neke udale, svejedno ili one oženili, kad su ovi postali teže ono zavisni i pokretni, koja će da dođe da gleda još teško je to sve. A to bi uvijek bilo, uvijek će biti. Da, ali to je neki sticaj okolnosti. To nije prosto odluka tog deteta da nema svoj život da bi brinuo o roditeljima, niti je zahtev tih roditelja da deca budu ali to je odlična žive savesti. Moramo da razumemo i te ljude i s jedne i s druge strane. I jednu i drugu stranu. To su doista vrlo ozbiljni izazovi i prosto treba raditi na tome da bude što manje i neženja i neudatih. Yes, tako je. Prosto je i tu se nadovezuje moje sljedeće pitanje. Izvinjavam se. Koliki je to stepen žrtve koji treba da podnesemo zarad brige o starijima? Ma dajte 1000 evra i sve reći. Sve okej. Okay. Ja ali moramo da nekako ako govorimo šta je ljubav. Ljubav svi nekako govore danas da je sloboda, ali ljubav jeste i žrtva. Tako da koji je to sad stepen žrtve? Zavisi ko šta doživljava. Da li mu je to toliki teret pa on smatra da on se toliko sad žrtvuje i svoje neko vreme ili ne znam i ljubav i tako dalje. Pa ako se ne oženi, ne uda, ne izrađa decu, to je velika žrtva. Ne, ako nismo vezivali za ovo prošlo pitanje, nisam razumela da se vezivalo za pretko. Može da se vezio, ne mora. Da, razumela sam da u globalu. A ako stvarno neko odluči da se ne oženi ili ne uda jer brine o svojim roditeljima. Ja nisam čula takav slučaj, moram da priznam, ali sigurna sam da postoji. Može neka to samo i čin opravdavanja svoje neke... Da li je to žrtva veća ili manja, stvarno zavisi od toga što kaže gospodin. Da li imamo novca? Ako imamo novca da platimo adekvatnu brigu, onda ta žrtva nije velika. Ja se izvinjam, mi možemo da nastavimo da razgovaramo i dalje, ali ipak približio se kraj emisije. Hvala vam na pažnju.